Ćao svima i dobrodošli u novo izdanje Lab 76 broj 160 i nadam se da ste spremni za lepu zabavu, večernju zabavu. Danas imamo ponovo gosta sa nama, gospodin sa moje leve strane, Rade Stant. Sa moje desne strane, gospodin Dejan Potkonjak u majici. Ćao Rade. Čudne jedne boje, nismo se ništa dogovarali, ali kao vraća se pojavljujemo. Pa, nadam se da ste nam spremni, nismo dugo imali goste, sa Radetom pričamo već godinu i koliko dugo se već dogovaramo? Pa, sigurno jedno godinu dana. Otprilike, i kao sledeće nedelje, sad ćemo, evo Rade, javljam se, hoćemo, nećemo, tu smo, nismo, jesmo, a, najzad smo uspeli. Najzad smo se našli. To, najzad smo kada se našli. Kada krenula zima, onda može. Jel, čekaj, dobro si obučen za zimu. Ako... Pa to prizivam leto, znaš, već mi je dosta zime i onda sad čekam da krene lepo vreme. Palmice su tu, sve je spremno, vidi, mi svi čekamo. Ali, ej ljudi, počeli su dani da se polako li sigurno produžavaju, tako da prošao je najkraći dan, makar na severnoj polulopti, za one koji žive na južnoj polulopti, pa dani su sve kraći i kraći, ali dok se sad sve to izravna potreće. U svakom slučaju, dani postaju duži, zima je tu, međutim, motociklizma nikada dosta i mi smo zamolili Radete, hvala ti na tvom vremenu, zapravo, Rade Stant, pazi, ti se zoveš Radislav Mihajlov. Tako je. I mi te zovemo Rade Stant jer mi više ne znamo ništa drugo osim Rade Stant. A sad je većina ljudi počela tako da me zove. Samo kao, čak meni ono po padežima Rade Stant. Radeta Stanta smo pozvali. Da, baš to. Moraš sve. Pa pazi i na zadnjoj viljušci lepo piše Rade Stant. Da. Tako da, večera ćemo pričamo o, nadam se, mnogo toga. Kako si počeo, šta je to što ti radiš, čime se baviš, kako si postao profesionalac. Pazi, jedan od glavnih stvari je bila ono za što nama čupaju uši, ti radiš i plaćen si za to, tako da je to lepo čuti i to je jedna divna priča. No, pre nego što krenemo, prvo nadam se da ste dobro, mazite se i pazite se, vozite računa jedni u drugima i naravno radite neke lepe stvari. Evo, mi se družimo sa dragim ljudima, pričamo o lepim stvarima. Zima, naravno, deki, samo da znaš, ne znam da li si informisan, mi radimo pregled sezone Formula 1 sledećeg utorka, to je Paja zakazao, ali kaže sve trke radimo, i pred sezonu i sve, tako da deki, ako ne umakneš negde, nešto, ne pobegneš iz grada, od 21.00, 28. decembra, do ko zna koliko, pregled sezone Formula 1. Dobro ste mi rekli sve, okej. Okay. Eto, šest dana unapred najavljujemo. To smo se juče dogovorili, Rade, mi tako se dogovorimo u letu. Pa je rekao, čekaj Srki, otišao su 2022. a nismo još završili 2021. Upravo je. Mislim da je upravo. Upravo je. Vidim, možemo i MotoGP-em da se pozabavimo, ali hajde da odradimo prvo Formulu 1 za početak. Da stignete ove godine, da završite. Tako je. Vidi, Rade, pokušavamo da završimo mnogo toga. Jedna od želja je bila da nam ti dođeš. Inače, volimo prosto da širimo neke lepe poruke, neke dobre pozitivne vibracije odavde da pošaljemo. Udrite like, naravno, udrite subscribe, zato što to pomaže celoj ekipi Infinity Lighthouse-a. Posetite naš shop, ovo je reklamni period, pazi, ne znam da znaš, izdajemo knjige. Dekijeva knjiga, Schumacher, crveno i crno, to je. Doneli smo danas novi kontingent, pošto se rasprodalo ono što je bilo ovde u studiju, tako da znate, ko hoće, može da naruči kao novogodišnji poklon, stiže Kimi Räikkönen, suši se, dakle to je sad onaj period sušenja, čekamo da nam stigne i Valentino Rossi, ko nije dobio obaveštenje, evo da ponovim i sada, pogledajte spam foldere, juče smo pisali o tome, viša sila nažalost je uticala na pomeranje knjige do januara, izvinjam se što neće stići do nove godine, ako ukoliko želite nešto da promenite, shop at Infinity Lighthouse, pišite shop at infinitylighthouse.com, a shop.infinitylighthouse.com, koliko već nešto niste poručili, imate majice, imate knjige, bit ćete još nekih lepih stvari, čak se možda i kačketi dogode. To je najnovija informacija, ali eto, Rade, imamo neku agoniju sa kačketima od juna. Čuo sam malo pre. E, ali dobro ti je kačket. E, samo da znaš, inspirisani smo bili tim momentima ispod oboda praktično kačketa, moramo to sebi da napravimo. Elem, pošaljite i na 30 30 917 ili 11 58, to su neki ljudi koje mi pokušamo da podržimo da im budu lepši životi. Ukoliko ste u Švajcarskoj, na 455 human 917 human 11 58, i da pokušamo prosto nešto lepo da učinimo gde god da živite. Nešto može uvek lepo da se učini, poruka će uvek biti vrlo, ja bih rekao, jasna. A eto, večeras, pre nego što krenemo, Rade, moramo ti se pohvalimo, imamo najjaču ekipu sponzora, pričat ćemo i o sponzorstvima, i o prijateljima, poznanicama, o tih čuvenih 3F, ko nas podržava, pa pre svega naši pokrovitelji, i pazi sad na Patreon. E, inače, to ti možda ti bude dobra isto ideja, patreon.com kroz Rade Stant da napravimo.
Vidi, nije to loše, zašto? Nas tako ljudi podržavaju, pa da mi možemo da kupujemo prava za knjige i tako neke stvari lepe da radimo i tako dalje i tako dalje. Vanja, oćemo, e, Vanja nam se oporavio, jesi nam dobro? Dobro, juče nam je bio odsutan Vanja, gremlini su se odmah pojavili, pitam Vanja, šta ste Sinović radili s Black Magicom? Apsolutno ništa, ali eto, držimo palčeve da je Vanja ta Amajlija, pa da će nam Black Magic funkcionisati, pa ćemo vidjeti. Elem, patreon.com kroz Infinity Lighthouse i ovo nam isto rade običaj, pročitamo imena svih pokrovitelja. Ne, to skroz podržam. Vidi, to su ljudi koji stoji iza nas. Pričat ćemo o tome, ko te sve podržao, ko te podržava, kako si uopšte krenuo sve ovo. Ovo su ljudi koji su uz nas stali na samom početku i zato čitamo do kraja. Ove godine ćemo čitati imena, već ih je tako mnogo da je to, deki, ja se ne znam, ćemo preći dva minuta. Na četvrtoj smo strani, samo da znaš. Svaki čas. Tako da, hvala, Sava, Toni Ruščić, Mario Vidović, Ivan Toškov, Stefan Dulić, Marko Bogovac, Ozren Prpić, Marko Mostarac, Nikola Grujičić, Aleksa Vučaj, Zoltan Mezej, Zoran Šalamun, Miloš Banduka, Laslo Boroš, Đorđe Radojević, Ivan Simeunović, Mihajlo Krgović, Nena Divić, Nikola Božinović, Monika Erceg, Omer Kovačić, Filip Banovački, Miroslav Vučinić, Predrag Simić, Đorž, Stefan Vidić, Mlađan Antić, Jelena Mak, Mladen Krstić, Marko Ćurčić, Milan Nešković, Ivan Maksimić, Bojan Mijatović, Petar Relić, Stefan Prijović, Nenad Simić, zatim Luka Saović, Andri Božo, Boris Gvozden, Boris Golubar, Zorana Vidić, Luka Manitašević, Ljubo Đurović, Borko Božunović, Đorđe Andrić, Aleksandar Gošić, Mirjana Živković, Nemanja Miloradović, Miloš Vuletić, Daniel Kolobarić, Vukašin Vučenović, Ognjen Marinković, Miroslav Cvetić, Marina Mihajlović, Jelena Jeremić, Antoniju Novak, Stefan Milošević, Nikola Stojanović, Jasenko Samrđić, Mihovil Stamičar, Stefan Nedeljković, ovo ti kao vežba za oči i za čitanje, pazi da ne pogrešiš, Zoran Majdov, Josip Kovačić, Lazar Pević, Benjamin A, Nemanja Jeremić, da žena ne sazna, Boris Kujundžić, da imamo da žena ne sazna, čekamo da muž ne sazna, devojke, uključite se, molim vas, Boris Kujundžić, Tijana Vidarović, Stefan Ličin, Aleksandar Antonović, Dejan Vojović, Nemanja Zagorac, Đole Bronkos, Aleksa Jelić, Aca Vizla, Igor Vučković, Milan Ristić, Branko Bisački, Nenad Đorđević, Vukašin Jekić, Aleksandar M, Žarko Milić, Dejan Đokić, Bojan Markov, Ertan Prelić, Ognjan Ungurjanović, Igor Gašparević, Alen Stojičić, Depressed, Cody Garbrandt Fan. Ko je Cody Garbrandt? Nisam Google. Cody Garbrandt je UFC fighter. UFC, to sam teo da znam. Najavljaju se Rade i Vanja. Dami i gospode, večerašnji podcast biće UFC podcast. Vanja se smeje od sreće, Rade se smeje od sreće, pa Branislav Dević, Favela Kube 4, Strahinja Blagojević, moramo da vratimo ljudi, Aleksandar Jurić, Vladimir Filipović, Branislav Marković, Vanja Radulović, Đorđe Đokić, Đukić, Miloš Todorov i Emir Mesić. Ima još nekih ljudi, ali eto, ajmo devojke da muž ne sazna i može još neka podrška da dođemo do te četvrte stranice. Ljudi, hvala, beskrajno hvala. A sada, Vanja, hoćemo na glavni koncept da pređemo. Znaš, počeli smo pre par nedelja da uvodimo muziku. Kako ti se dopada? Sveđa mi se. To, malo opuštenog uvoda i da polako li sigurno krenemo. Ljudi, raspoloženje je na nivou. Stigo nam je Rade. Rade stunt, pa da krenemo polako li sigurno uz ovu dobru muziku. Nadam se jedno zabavno veče. Rade, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao i hvala vama na pozivu i na gostoprimstvu. Vidi, hvala tebi za tvoje vreme i za ljubaznost i kulturu, mi te znamo već nekoliko godina. Dejan i ja imamo, makar imam potrebu naše ime da ti se zahvalim i za fizičku pomoć, fizičku intelektualnu pomoć. Ti si bio jedan od članova tima koji je doneo onu Yamahu u ovaj studio pre godinu dana. Ja sam davao instrukcije kako da se podignem na toj. Ja mislim da te Toma čuvao, rekao ne, čekajte, to je čovjek jedini profesionalan. Onaj najmanji, najpametniji u ekipe. Vidi, da nije bilo tebe, ne bismo taj stunt izveli. Jer realno to je bio stunt po ovim hodnicima. Ne znam šta je bilo gore, popeti motor ili ispustiti dole. Ne znam. Pogotovo što je motor posle išao kod dobitnika nagrade Ege. Jeste, išao je kod, mislim da je dobitnica. Dobitnica je bila i morali smo da ne ogrebemo očigledno motocikl i to je baš bilo pažljivo i ja mislim da je svako pomogao. Mi smo bili malo više fizički moment, Vanja i ja smo malo tako povukli, ali svaka čast, pomogao si nam stvarno, ali sad to nije šala. Ljudi, baš je bilo napeto i ispalo je sve dobro. Da, pokazao sam sad Aleksi kada smo se penjali, ovdje smo penjali motor, nije mogao da poveruje. Pogotovo kroz onu metalnu kapiju gvozdenu dole. Ali dobro. Rade, ti si stunt vozač. Hajde pre nego što krenemo da objasnimo šta je stunt vozač. I ti si pritom jedini profesionalni vozač u Srbiji koji se time bavi. Dakle, ti od toga živiš. Da, to je moje zanimanje, to je moj posao. Dakle, u radnoj knjižici piše, čime se vi mogli smo imati stunt vozač. Ja mislim da je to fenomenalno. A čudno je ljudima kada mi pitaju šta radiš, ja kažem
vozim motor, to mi je posao i onda onako ljudima nije baš najjasnije i onda moram da im obrazložim da shvate kako stvari funkcionišu. Čekaj, evo da bacimo pogled na jednu fotografiju. Čisto da evo, imamo vizuelni aspekt za onih audio platforma. Ovo je stunt vožnja. Ok, ti si bukvalno na zadnjem točku, prednji točak gleda negde u nebo i ti ne držiš, samo telom upravljaš u ovoj situaciji i to je da, to. Da, balans. Vratit ćemo se na ovu fotografiju. Količina elemenata koji me zanimaju na ovom motociklu je impresivna. Gde sve mogu nostopala da idu, kako sve koristiš. Ok, hvala Vanja, ovo je, da. Bez da, komentara. Je... Šta je ovo? Je ovo neka figura? Kako se zapravo, ovo zove? Ovo je jedna od redkih situacija gde motor ide na dva točka. Da, ali ovo je fenomenalno. Koliko ti trebalo da uvežbaš ovo? Pa ne znam, jedno par meseci. Par meseci. Da pitam koliko puta... Recimo od februara do maja meseca. I da pitam koliko puta je... Nije pošlo ovako kako je na fotografiji? Pa, nekoliko puta. Okay. Najgori je prvi put, ja mislim. Zato što drugi, treći put već znam kako se motor ponaša i to, a prvi put ono, ništa ne znaš kako će da bude. Ne znam ni u kom smeru će motor da krene, ni da li sam se jako odrazio da se ispravim gore, baš je nezgodno. Da, ovo delo je neverovatno, čak i kada si u mestu, kamoli na motociklu. Ali, ovo je bukvalno tvoj poziv. I ovo izgleda fenomenalno. Zaista izgleda fenomenalno. Ajmo da krenemo od početka. Dakle, ti si se i bavio ovim takmičarski. Da, zanima me, da. Kad si prvi put seo, ajmo da krenemo bukvalno, kad si prvi put seo na motocikl? Kako si uopšte došao do motora, a potom kako si došao do stunt motocikla o kojima ćemo tek pričati? Pa, moj stariji brat je imao motor. I tako imao sam nekih 12 godina kada mi je prvi put dao da kao probam motor da vozim i to. A pratili smo MotoGP i Rosije i celu tu priču. Čekaj, izvini, sad te prekinem, imaš neku tetovažu tu? Ako da, imam 46 i 58 zajedno. Da, u 58-ica je upisana bukvalno u 46-icu. Da, za one koji ne znaju, verujem da nisu prisutni u ovom podcastu, Valentino Rossi i Marco Simoncelli, tako predivno. Je. I čekaj, gledali ste MotoGP, ti imaš 12 godina. Ne, tako je krenuo, pratili smo to, gledali smo motora, ajde, on je već imao dozvolu pa je vozio motor i to. I onda sam počeo da gledam stunt klipove i paralelno sam išao da gledam motocross trke, to je tad bilo tu kod nas u gradu onako na nekom nivou. Ti si iz Zrenjanina. Da, tako je. I jednostavno kada sam video šta ljudi rade s motorima, samo sam rekao sebi hoću ja ovo da radim. I tu sam već položio za motor. I kako sam dobio motor, odmah sam počeo da vežbam da se vozim na zadnjem. Već sam znao biciklo da vozim na zadnjem, pre toga. Dobro, dakle, početak je na biciklu. Da, da. A koji svi klinci to vremena? Slučaj, da. Da, i čekaj, to 12 godina, koja je to godina? Ti to si, koje godište? 93. znači to je neka 2005. godina. 2005. i tu? Šesta, tako. Da. Kreće polako. Tu negde krenuo, da. Sad ne mogu tačno kažem, ali... A dobro, ali to negde, tinejdžer si bio kada si počeo zapravo. Da, da. I to je klasičan motocikl kojim si ti upravio. Imao sam skuter. Ok, dakle. To sam nasledio od starijeg brata. Ozbiljno. To ti je ono, kao, imam od brata, imam školske knjige, torbe, neke patike možda. E pa imam motocikl, imam i skuter. Super. Jel ponosan burazir bio kada si prvi put podigao taj skuter ili kako? Ona, i on je nešto pokušavao, ali malo smo različiti po tom pitanju, pa mu nije baš najbolje išlo. Ali to zvuči u svakom slučaju zabavno i to, u tom momentu pretpostavljam da je bila samo zabava. Da, bilo je, mislim, kao i svi klinci u to vreme, voziš motor, ideš po radu, zezaš se. Imaš kacigu, naravno. Da, da. To od prvog dana, ono što su me moji naučili, to da nikad ne sedam na motor, da nemam kacigu ili tako nešto. I to je ono prvo što ja mlađima i ljudima koji počinju sa celom tom pričom kažem, da nikad ne sedaju na motor bez kacige. Kacige i rukavice, ja bih dodao. Dobro, da. To bi bilo zgodno. Kaciga je ono minimum. Minimum. Pa, okej, okay. I... Ti krećeš i kako to sad dalje se nastavlja? Imaš skuter i šta radiš? Jel možeš da ga podigneš? Šta je sledeće sa znanjem? Podigneš na prednji, jesi kao Toprak razgatli ogu, idem na prednji točak. Znaš, šta je sledeći potez? Sledeće je bilo da imao sam taj skuter, ali bio je malo težak za to, pa kvario se non stop. I kada sam baš odlučio da ću time da se bavim, mama mi je kupila drugi skuter koji smo namenili samo za to. Šta to znači? Skuter je bio bolji sam po sebi ili... To je bio skuter koji su u to vreme svi koristili za stand. Ili smemo da znamo koji... Yamaha Aerox. Okej. Okay. Da, da. I? I niše. Tu je,
to je bilo ona prva neka odskočna daska, da sam krenuo stvarno da se bavim time, da sam počeo da idem da treniram na nekom parkingu tamo ispred hale u Zrenjaninu i tako je, baš sam ozbiljno shvatio to od početka. Shvatio sam da hoću time da se bavim i skroz sam se usresredio na to. Čekaj, mi smo, moram da pitam moju mamu zašto je ni na patreon.com kroz Infinity Lighthouse. Posle ću da je zovem. Mama, gde si da podržiš celu, šalim se, mama je podržala priča. Čekaj, mama moja te... mama je večiti, ono, patreon. Odmah da, te da, podržala. Da. Ne, i na, moram, moram da kažem za, za moju, verovatno je tu u chatu, obično se javi mama i tata, se, ozbiljno pojavi se žena da. U chatu i obično me brani nešto. Ali u stvari u chatu me ne brani toliko, brani me na Facebook. Ali mama te odmah podržala, roditelji su odmah rekli, ok, ti to želiš, idemo. Da, da. Pa to je fenomenalno. A, to mi je drago što su verovali od mene od samog početka. Verujem da su videli da sam skroz posvećen tome i da to stvarno želim, jer sam stvarno shvatio to ozbiljno od početka. To mnogo lepo zvuči, zaista zvuči mnogo lepo. A to je lepo. Stvarno tako. Da. To je divno. I ti krećeš, pazi, to je opasno. Dakle, oni su svesni da ti moraš da budeš vrlo pažljiv u svemu tome. Podržavaju ti, ti krećeš s parkinga da vežbaš. Kako sad izgleda trening? Ko te trenira? Ti samog sebe ne, treniraš? Ne, sam trenirom. Najviše sam naučio kada sam išao da se vozim s nekim ljudima koji su već nešto u tome, ali do tada sam trenirao sam na parkingu. Pustiš YouTube neki klip? Da, gledam klipove i onda malo analiziram kako to ljudi rade i skidam trikove. Koga si gleda? Ko je... Ko je bio ovaj u fokusu? Ugledao sam neke momke iz Švedske, tamo to bilo onako aktualno i njih sam gledao i sećam se jednog momenta kada mi je druga rekao, kaže, vidiš, nisi ni provalio kada si prevaziš ove ljude. A to mi je bilo ono na početku, ja sam 10 puta dnevno gledao isti klip. I čekaj, upijaš i šta radiš kada analiziraš? Korak po korak, gde ide noga, gde ide ruka, kako uopšte pristupaš svemu tome? Pazi, to je tebi svakodnevnica, nama je to da, magija. Sad, pa najviše gledam... vidim neke stvari koje drugi ne vide, vidim iz kog položaja kreću u tu sledeću figuru ili tako nešto, kako da nazovem. Ok, i ti krećeš polako sa skuterom ili imaš nekog ko ti pomaže? Ili ti dođeš sam i ne, sebe snimaš? Šta radiš? Samo imam nekoga, obično imam nekoga ko je tu ako se desi nešto, ako padnem, ako ostanem zaglavljen ispod motora, za ne daj Bože da bude tu. Nema, skroz si sam u tome. Ne može, može neko da ti ukaže na neku grešku kada si već u tome i kada već radiš trik donekle. Ali kada se desi, pošto pada, ovo je pretpostavljam bilo. Da. I ustaneš i ideš dalje. Pa ako mi se ništa ne desi, onda idem dalje. Je se dešavalo, čisto... Jeste, da, imao sam par baš nezgodnih padova. Pri novim figurama ili... Ne. Ne? Ne toliko kao kada sam radio neke trikove koje sam izveo milion puta prije toga. I šta se desi? Mislim da je to ili trenutak nepažnje ili jednostavno preforsiraš sebe i... I to je to. Ako se brzo sve desi da bi analizirao šta je bilo greška. A fizičke pripreme ili imaš neke posebne, kako se uopšte pripremaš za takve stvari? Koliko fizičke snage je neophodno za tako nešto? Pa, ajde da kažem, ili... imao sam povredu ramena. Dobro. I imao sam 3 operacije u 2 godine i tada sam malo ozbiljnije počeo da radim na fizičkoj spremi. Koliko često treniraš? Pa, u proseku 4 puta nedeljno. Okej, okay. To su ozbiljni treninci. 4 puta nedeljno u teretani i motor 5 puta nedeljno vozim. Dakle, praktično svaki dan? Pa, manje više, ili vozim 2 dana, pa jedan dan napravim pauzu da se malo uželim, pa onda opet vozim i tako. Čekaj, jedan dan je pauza i onda se uželiš motora. Da. Dakle, ljubav prema motorima, to je to? Da, gledaj, ja za to živim, znači, ono, idem da... Spavam sa mislim o motoru i budim se sa mislim o motoru. Još samo ako je motor u kući, još u spavaći sobi ili dnevno i onda je to. Imali smo jedne godine jelku, stavili smo skuter na zadnji točak i onda smo ga okitili. Dakle, ja imam sliku negde na Facebooku. Stantovao je motocikl. To je jedino što se mama žalila da je rekao kao, aj, curi gorivo, znaš, smrdi kuća na benzin. Ali sve ostalo je okej. Ali stojao, do kraja zime je stojao to. Super, i čekaj, jesi ušao u neka takmičenja, kako ide dalje put? Koji uopšte put imaš? Ti si u Zrenjaninu, vežbaš na nekom parkingu, kako prvo sada napreduješ? Prvo takmičenje sam imao u Mađarskoj, dobro. Tada sam bio 5. Što je za mene, a te godine sam i dobio taj skuter i sve, i to je tada za mene bio neverovatan uspeh. I već sam sledeće godine bio vice šampion Mađarske i Bugarske, i sledeće godine sam bio prvak u 3 države isto vremena. Gde si se to bio prvak? Prvak Hrvatske, Mađarske i Bugarske.
Jel to znači da ovde nije bilo mogućnosti da ta takmičenje... Ne, kod nas apsolutno nije bilo nikakvih takmičenja. A u tim trenucima kad si počinio, jel bilo još nekog... Da, bilo je tu nekih pomaka koji su se bavili time i sad ima nekoliko ljudi koji se bave time, ali niko na toj razini. Da. Kako onda izgleda taj odlazak u Mađarsku? Mislim, šta si očekivao odlaskom tamo? Ne znam, to kada sam sve video, kako to zapravo... Jer tada su već ljudi bili profesionalci, živeli od toga, pričamo o 2010. godini. Ja kada sam to video, ne, prvo te ljude sam ja znao sa YouTube-a, sa Facebooka, bilo mi je samo da mogu da vidim jednom uživo kako oni voze. Posle sam postao prijatelj sa njima i dan danas smo prijatelji. Čak sam i vozio sa njima posle, kad sam prešao na veliki motor. Sjajno. Šta to? A reci mi samo vezano za to takmičenje, ajde čisto da prođemo, kako se vrši ocenjivanje, kako to ide, je li to nešto slično kao drugi ekstremni sport? Pa uglavnom kao drugi ekstremni sport, uglavnom su sudije nekadašnji vozači, što je nekako i najrealnije. Pa da. I šta se sve ocenjuje? Ja ću nastaviti da pričam, stiže, vidiš, čovjek se hidrira, deki, mi to ne radimo. Ali to, da, ali to je profesionalac. Čekaj, šta se sve, kako se ocenjuju uopšte? Koliko imate vremena, krugova, čega, šta se sve radi? Uglavnom se vozi 3 ili 4 minuta. Dobro. I sudije imaju neke svoje parametre po kojima ocenjuju. Sad, da li su to trikovi na zadnjem točku, na prednjem točku, trikovi na oba točka, onda se ocenjuje s kojom lakoćom radiš trikove, kakav ti je flow i sve to. Okej, to, pa vidi, to, mi to bukvalno ništa ne znamo iz tvoje perspektive, znaš, to sa strane ovako gledaš i kažeš, čekaj, baviš se stunt vožnjom. Nisam se puno ni obazirao na to, gledao sam samo da odvozam najbolje što mogu u tom momentu. I to je to? Da, nisam puno gledao na sudije i to, samo sam gledao da dam svoj maksimum i onda da vidim gde sam. A kako si se spremao, kažeš, ok, izvišću ove figure ili je to moment inspiracije ili se pripremaš tipa vežba što već kod kuće na trening poligonu, koji god da je poligon, pa, pripremiš se? Kada sam se na treningu, onda radim trikove tim redosledom kako bih radio na nastupu ili na takmičenju. Ok, i to bukvalno vežbaš u toj minutaži kao da će takmičenje biti. Da. I koliko dugo si se takmičio? Takmičio sam se do 2018. To je period skoro 10 godina praktično, da, tako? Da. S tim da sam od 2013. počeo sa takmičim sa velikim motorom. Što znači veliki motor? Motor od 600 kubika. I koji je bio izbor? Kawasaki 636. Možemo samo baciti pogled Vanja na onu prvu fotografiju. Zašto? Ljudi, je li to taj motocikl? Ili? Jeste, samo u mnogo izmenjenih verzija. Mene ne podseća na Kawasaki, pa me zanima šta si sve uradio ovom motociklu, kako smo došli do ovoga. Pazi, ovo je neki trelis ram. Šta je ovo tačno? Ram je pravljen, pravio ga je jedan čovjek iz Češke koji je pravio samo ramove za stand motore, jer taj motor konkretno ima problem sa ramom, puca ram od potresa, od vibracije i od svega. I ti si napravio sebi ram? Kompletan motor je prepravljen samo za to. Da vidi, deluje kao da mene ne podsjeća na Kawasaki na prvi pogled. Da, podsjećate na KTM, jel? Da, pre svega, pa treli sram i onda gledaš i razmišljaš, čekaj, rade, šta je ovo? I kad si mi rekao da je Kawasaki, rekao, ok, molim te, objasni mi kako je ovo Kawasaki. Zapravo ovo je Radetov stunt motocikl. Šta je ostalo od Kawasaki ovde uopšte? Ostao je agregat, točkovi, zadnja viljuška, rep, delimično. Rezervoar je isto skroz prepravljen. Da, rezervoar ima posebnu ulogu zapravo. Sveći kad sam bio kod tebe u gostima, rezervoar je posebno govor. Da, zato što sedim na njemu i skačem na njega i sve. I posebno je, možda na onoj drugoj slici će se bolje vidjeti kakav je rezervoar. Da, rezervoar ima posebnu zaista ulogu. Obratite pažnju na rezervoar. Nije uobičajeni. Daleko od uobičajeni. A je li ovaj Kawasaki bio tvoj izbor ili je to neki uobičajeni izbor za... A po nekom savetu starih kolega sam odlučio da uzem Kawasaki, ali za sledeću godinu ćemo imati nov motor, biće Yamaha. Pretpostavljam da opet ideš ka tome, koji su Yamaha uzeo? R6. R6, 600 kubika i ta racerka će postati stunterka. Da, baš to. Da, okej. Okay. Je li ona sad spremna za sledeću godinu? Sad je trenutno skroz fabrički motor. Da. Biće... U tokom zime ćemo napraviti da bude baš onako motor po mojoj meri. Šta sve planiraš da menjaš? Sve. Okej. Okay. Vanja, je li imamo onaj video spreman možda? Ljudi, bacite pogled na ovaj video. Ko je na audio platformama? Ja vam toplo preporučujem da ovo pogledate.
nema adekvatnih reči koji može da se opiše ono što Rade čini u ovoj celoj priči. Ovo inače možete da nađete kod Radeta na njegovom zvaničnom YouTube kanalu. Mi ćemo postaviti link ka Radetovom kanalu. Zašto? Pa da možete da lajkujete, subscribeujete se na njegov kanal i da ga podržite u ovome što radi, pošto ovo jeste jedna zanimljiva bitka i čućete priču uopšte šta sve čovjek radio tokom ovih godina, kako je došao do toga da bude stunt profesionalac. Vanja, udri, jer ovo je pravi uvod. Kad se ne predaješ? Ne. Ne, ok, sad znamo. I zašto se sedi na rezervuaru, kako se sedi na rezervuaru. Ovo je zaista impresivno. Hvala. Ne postoji bolje reči osim ovog videa da se prikaže i svaka čast, blago rečeno. Svaki put kada vidim, makar ja se oduševim kao malo dete, gledam i razmišljam, ok, koliko vežbe i truda ušlo u sve ovo i da bi izveo rutinu 3-4 minuta, koliko moraš da vežbaš uopšte sve to? Jel postoji uopšte vreme koje može da se izmeri? Pa ne. Kažem ti, sad vežbam 5 puta nedeljno. Koliko otprilike provedeš na motoru? Pa znaš kao, kada odem na vožnju, napravim 2 ili 3 izlaza. Ne merim vremenski, nego napravim 2-3 izlaza. Zavisi kakvi su vremenski uslovi, pa kada je mnogo toplo. Dobro. Onda gledam da ne forsiram toliko i motor i sebe, zato što jednostavno, isto tako kad je hladno. Mora optimalno da bude. Pa da, zavisi kakav mi je osjećaj tog dana. I koliko to otprilike vremena zna da bude? Koliko mi oduzme dnevno vremena? Pa koliko si baš na motoru za upravljače? Pa između 15 i 25 minuta, sad zavisi. Jasno. Da li, na primjer, ako snimamo nešto tog momenta, onda o pola sata može da mi oduzme to. Pola sata da budem na motoru u pauzama dok vidimo kako je ispalo nešto. Dobro, svaka čast Rade, zaista. Imam pitanje o situaciji kada si počeo. Ok, ti si krenuo, krećeš na takmičenje, to sve nekako deluje, moramo da izvučemo iz tebe informacije, da. Pazi, zato što si ti suviše skroman, tebi je to konstatacija, ja sam otišao u Mađarsku i to je bilo to. Čekaj, ko je išao s tobom, kako si išao u Mađarsku, jesi imao ekipu koja te vozi ili si prikolicu sam nabio, kako si išao, šta si radio? Išli smo brat i tato moj. I? Pa ništa, pojavili smo se tamo kao da smo pali s Marsa, ne to kad smo videli... Znaš, nismo mi to uopšte, nismo mogli ni da zamislimo kako će to da izgleda. Čekaj, idete kako, automobilom? Da, da, imali smo prikolicu nego. Prikolica, motor je na prikolici, vas trojica. Da, idemo za Mađarsku. Hajduci su krenuli. Da, ono, krenuli smo na put. Ono, mislim, ne znam, tad sam od alata imao jedan kofer onako, neki mali sa pecaroški, onaj sa alatom i to je bilo to. Nisam znao ništa šta mi treba tamo. I koliko si imao rezervnih guma? Nula. Pošto mi deluje da su ti potrebne gume na osnovu ovog snimka. Ali dobro, na malom motoru nisam toliko guma trošio kao na moj motor godišnje potroši 30 zadnjih guma. Okej, to je skoro jedna nedeljno, nije baš jedna, ali jedna u dve nedelje od. Dve nedelje, zavisi. A prednjih? 2-3, tako. Okej, jasno je gde će šta da strana. Izvini, ako sam dobro primetio na fotografiji, rekao bih da je lančanik poveći na zadnjem točku. Jasno. Fabrički prenos je 15.40, a kod mene je 14.66. To me zanima. Ok, to je malo veći prenos. Da, znači 26 zuba nazad plus i minus 1 napred. I dobiješ ovo što smo dobili. Šta ti više znači na motoru? Obrtni moment, konjske snage, šta je bitno? Prenos? Prenos je najbitnije. Mislim, ne zbog same vožnje na zadnjem točku, nego da bih mogao da izvodim sve trikove, ako da bih imao nekako, kao kažem, finiji osjećaj.
I kočnica. Kočnica zadnja je najbitnija stvar. Recimo, vezano za kubikažu, je li to bitno zbog same konstrukcije motocikla ili, ili vezano za neku klasu, ili tu postoje neka ograničenja? Ne, uglavnom, uglavnom voze ljudi ono što im se sviđa, što im odgovara. I voze neki ljudi 750 kubika i 1000 čak. I sad ajde, voze ljudi Triumph, to je 675 ili koje već. Procilindraši. Da. Dobro. To je sad aktualno, u posljednje vreme je Triumph aktualno. Dobro, sad je ovaj novi 765. Da, sad je 765. Da, ali ti se držiš šestotki četvorocilindrički. Ja držim se japanskih motora. Aha, okej. Okay. Iskustvo ili... Da, nekako su mi najviše poverenja imam u njih. Dobro, deluje da ti ovaj Kawasaki dosta dobro poslužio. Da, da. Mislim, pravili smo reviziju nekoliko puta. Ono, rasturali smo ga do poslednjeg šrafa i bukvalno sve novo stavljeno njega, ali stvarno sve ove godine me super služio. Dobro, to je lepa stvar. I razlog što menjam motor je samo zato što sam se ja odlučio da želim neku promenu i to ne zato što je motor počeo pravi neke probleme. Dobro, ga ostaje u muzeju. Da, da. Ok, to mora da se čuva, to je muzejski eksponat, služio je skoro 10 godina. Mislim da ne postoji cifra za koju bi ga prodao. Je li RAM dobro podneo sve? Da, da, apsolutno, čak i skuter da imam, Yamahu. Čuvaš? Da, imam još. Dobro, to mora da, ništa, samo pozvaćemo se jednom prilikom u Zrenjanin da vidimo kako to izgleda. No, ti si bio, ovaj motor već bio spreman za put. Jeste, ti si se spakao, ti si bukvalno išao. Ej, čekaj, ti si tada išao u Asen. Da. Šta si radio u Asenu? Vozio sam 3 dana na MotoGP trce. Ok, kad to kažeš, to zvuči nastupao. Impresivno i jeste. Ti si nastupao na glavnim, pred glavnim tribinama, na startu ciljnom pravcu. Da, u nedelju. Pola sata pre trke. To je onaj čuveni period od 13 časova i nekih 15 minuta kada se završi trka Moto2 klase. U tom momentu su pripreme za veliku kategoriju, za kraljevsku kategoriju, da. 14.00 kreće i u tom periodu ste vi zapravo izašli kao... Koliko vas je bilo? Vozio sam ja na prvoj krivini i jedan dečko iz Francuske je vozio, ali sad ne mogu kažem tačno gde. Da, pretpostavljam na prilazku. Negde drugo. Da, i to je ona glavna, ti si tu na ulazku u prvu krivinu, malo par stotina metara od Moto Grand Prix vozača pred njihov nastup. Od starta, da, prva krivina, onako ako ide u desno, tu sam vozio na toj izletnoj zoni. I kako je bilo? Uf, neverovatno. Čekaj, ti si, koliko ja znam, jedini čovek koji je sa ovih prostora bi imao tu priliku da tako vozi. I ima jedno pitanje, da li si u Austriji bio možda ove godine? Ne. Mada mislim da nisi, s obzirom na činjenicu da je to Red Bull Ring, tako da teško da bi te pozvali tu da nastupaš, malo ali teško. Okay. To bi bilo nemoguće. Mislim da kažem nemoguće. Mislim da bi to zaista bilo nemoguće. Ja sam nemoguće. Iz drugog klana. Da, ti si iz drugog klana, da, bukvalno. Ali činjenice, tako da znate, ponekad ako zaboravite te momente, samo pogledajte ko su glavni sponzori, nije baš moguće da se Red Bull kup Novajlija održava svugde ili da Monsterovi vozači se pojave baš na svim stazama. Prosto to tako ne ide. Koliko god poštovanja da postoji između klanova, jednostavno to su pravila posla. Ali u Asenu, inače mislim da Monster glavni sponsor bio te trke u... Nije glavni. On je bio u Barceloni i Le Manu te godine, ako se ne varam. Ali su bili jedan od većih sponzora. Da, da, pa bili su tamo, bio je Monsterov rig na ulazu na stazu i tu sam vozio u petak i u subotu. I u nedelju, čak posle tog nastupa na stazi, još jedan nastup smo odradili, jer toliko ljudi bilo da bukvalno nismo mogli, 2 sata nakon što se trka završila, nismo mogli da se spakujemo jer su ljudi sve vreme izlazili. Kako je došlo od toga da uopšte odeš tamo? Pa slučajno sam sreo holandsku ekipu Monstera na nekom sajmu u Amsterdamu i prepoznao me čovjek zato što sam imao kapu i kaže mi kao, izvini, ne poznajem te, ali shvatio je da sam tu iz te ekipe. I on mi je rekao, kao, pitao me čime se bavim, ja sam mu rekao i on kaže meni, baš je dobro što sam te sreo, zato što nam treba neko da vozi na MotoGP u Asenu. Ja sam mu rekao, ja sam čovjek kojeg tražite. Onako, malo sam onako drugačije nastupio nego inače, ali ispalo je dobro. I onda posle sve išao svojim tokom. Dogovorili smo se i u četvrtak smo mi bili tamo. I bio si čovjek koji mi bio potreban. Definitivno. Ja sam nešto upravo. Posebno spremao nastup za tamo ili je to već ne. Bilo neku ono, uobičajenu tačku? Stvarno, kada sam na treningu, stvarno vozim kao da sam na nastupu ili na MotoGP-u, stvarno dajem sve od sebe, čak i na treningu. A i ti biraš koreografiju, niko da, ti da. Se ne meša u tvoju koreografiju. To je to, dobiješ svoje vreme i kažu tu ćeš biti, ti sve ostalo je na tebi. Da, sve ostalo je mene. Doduše, kada sam izlazio na stazu, bilo je nekih tehničkih stvari koje sam morao da promenim. Nisam smeo da imam antifriz u motoru kao inače, nego sam morao da imam vodu za slučaj da
se nešto desi. Da se nešto desi, da. Da ne bi ostao. Da ne odložiš start trke. Da ne odložiš start trke. Da ne bude onda komentatorski moment i pre početak trke desilo se nešto. Da. Pazi, to su ozbiljne stvari. Ali to bi se stvarno desilo da stvarno bi morali da odlože start trke da srede to, da se napravi neku grupu. Ne, suviše velik rizik to i to se dešavalo. Pa drago mi je što su ljudi imali poverenje uopšte da me puste tamo. Jer, mislim, nije mala stvar, sad stvarno bi se odložio start trke da sam napravio neku grupu s tome. Ne, vidi, to je preozbiljna stvar, ponekad možda nije dovoljno jasno nešto prikazano, zato smo ih htjeli da te pozovemo, da nam ti ispričaš čime se baviš, kako, pazi, to je sada već, to je sada biznis, mi smo tu malo skočili, ali ti si se dugo bavio takmičenjima. To je profesionalizam. To je to. To je najpreciznije kako bih ja to opisao, to je profesionalizam. I to se zna, tvoj posao je sada, to u suštini ti se baviš, sada si, da kažemo, to su show runs u suštini. Da, radim demo. To je demo da. I show, nije više da. Takmičarski, to da. Je sada bukvalno show biznis, ali da. Na onaj najprofesionalniji show biznis, gdje ti radiš nešto što malo ljudi može da učini, kada pogledaš ovaj video, kažeš, ok, inače sviđa mi se, ako sam dobro primetio sa gasom, kako se poigravaš u jednom momentu. Moram da budem precizan, inače, ako... Mislim da milimetar gasa više, ono, potpuno menja priču. Da, deluje da sve menja. Ali da se vratimo na MotoGP, ti bukvalno nastupaš na MotoGP i to je velika i čast, ali velika i potvrda svega što si učinio. Mislim da je to kruna moje karijere. Što ne znači da, da sam sad vozio na MotoGP-u i da nema ništa dalje. Nema dalje kao, da. Ne, da. Cilj mi je da idem na još mnogo MotoGP trka i da vozim i dok god ja želim to da radim. Dobro, to je COVID učinio svoje, pretpostavljam. Dobro, da, sad je malo cela priča, da kažem, stala zbog COVID-a, ali ga stala je ceo svet. Da, dobro, sprema se novi motor za 2022. Mi se spremamo za novu sezonu. Stiže električni Ducati 2023. Svega će biti. I čekaj, razmišljaš o električnim motociklima? Ne, potpuno okay. Me to ne privlači, čak ni ne pratim ništa što se dešava po tom pitanju. Baš, okay. Ali baš ništa ne znam o tome. Be vidi, Ducati će se potruditi da svi znamo mnogo više, pošto će Moto E kategoriju zapravo snabdevati Ducati u 2023. Dosta dobro izgleda. Ali okej, bilo mi je zanimljivo, prosto da te pitam, pošto tu ima neki zabavan obrtni moment imaju, ali nema ovog zvuka. Mislim da je to ono što fali. I miris benzina. Da, pa deluje mi ovaj, ako se dobro, Remus, dosta dobro izgleda. Deluje da dobro zvuči. Odličan je motor. A sad ćemo imati nešto sasvim drugo na novom motoru. Ne mogu još da otkrijem šta, ali videće pratioci. Mi se smeškamo i značajno te gledamo. E da, zapratite Radeta. Ja ću sada podelim i sa Instagrama gde možete da zapratite Radeta i koji je Radetov YouTube kanal, tako da pružite podršku čoveku zašto pa, zato što je to dio zabave, zar to nije predivno učiniti. Samo da, evo ga, Rade Stunt je zvanični YouTube kanal, tako da, ko je večeras... Da, Instagram je isto tako. Da, Instagram, to je bitno, podrška je naravno bitna. Evo, Elen, Rade, došli smo do Mađarske, malo smo preskočili neke stvari, ali ja bih da te vratim ipak unazad. Roditelji su te očigledno podržali, cijela porodica te podržala. Da. Ko te još podrža? Kako ste uopšte izveli sve to? Kako ste sve to uspeli da izvete? Nije samo potrebno kupiti motocikl, sve to košta. To ko podržava tu cijelu priču? A najviše posle porodica, najviše prijatelji. To je 3F što smo pričali. Da, baš, Friends, baš. Fools and family. Baš to. I to je to. Ljudi, oni koji su radili bilo šta u poslu, u životu, to je čuveno pravilo, to je Philip Dennis, inače čovjek koji je snimio i čuveni film o Bruce Lee-u i pisao, i dok Bruce Lee još nije bio Bruce Lee, napisao je čuvenu knjigu Kako da postaneš milioner. Nije petparačka knjiga, nego je bukvalno napisao šta je sve prolazio njegovo čuveno pravilo. Friends, fools, family. To su ljudi koji će vam dati pare. Ali to je baš stvarno tako. A to zaista tako. Porodica, zato što te prosto voli zajedno, to je to. Što ja kažem, ne voli moja mama motore, ali to mama voli mene i onda zato podržava tu priču. A to je predivno i onda te porodica podrži, prijatelji, pa to su to izabrana porodica, međusobno ste se izabrali i onda dođe ti neki ludaci, neću da kažem budale, neko mi nemne primjereno, koji kažu, ok, deliš naše ludilo, pa podržat ćemo te i zahvaljujući svim tim ljudima, to se zakotrljalo. I posle te Mađarske, šta onda? Onda sam počeo regularno se takmičim, baš... Ono, nisam propustio ni jedno takmičenje posle toga. Jesi zarađivo nešto? U tim istim zemljama? Da, da, da. Ne. To je bilo samo entuzijazam. Dakle, sve se svelo na porodicu, prijatelje i ludake. Ajde. Polako sam počeo da neke kontakte pravim, pa sam dobio neka sponzorstva i to, ali najveći deo finansirao naravno porodicu. Dobro, i kada si prvi put dobio, kako si uopšte postao profesionalac? Čisto
čisto da ne preskočim, ti si u tom momentu ušao praktično u to da se takmičiš gde god možeš da. I bio si prilično uspešan. Da, da. Molim te, bez lažne skromnosti. Ne, stvarno, da, gde god sam se pojavio bio sam ono kontender za top 3. Jer ja koliko se sećam, 2011. i 12. to je po sećanju, to ja mislim da je još Srđan iz Moto Berze pisao o tebi, ako se dobro sećam. Aj, pozdrav za Srđana. Pozdrav za Srđana, to je... To hvala je mu na svima, svemu što je učinio da, za mene u to vreme. Drugar, i čuveno Moto Berze, i znam da je on pričao, Rade, znaš kako Rade vozi, Rade je super, pobedio je tu. To mi je samo ostalo, zato što to on prvi spomenuo, makar da ja znam da te spomenuo. Da, da, on mi je baš puno pomogao, eto, da ljudi čuju za mene. Jer se sećam i njegovih tekstova o tebi i znam da je govorio, gde god se pojavio, Rade je pobedio. Otprilike da, to je tako izgledalo. Stvarno mi je pomogao u tom momentu da eto, približi ljudima to što ja radim, jer do tad sam verovatno bio ljudima neko samo ko radi nešto sa skuterom i nije možda ljudima bilo najjasnije u kom smeru ide ta priča. Kako je izgledao prvi prelazak sa skutera na motocikl pravi? Uf, jako teško. Zato što nisam imao nikoga da mi ukaže na neke početničke greške i onda sam se ispadao. Mnogo puta sam pao samo zato što nisam znao da neke stvari ne smem da radim. E to je ono što mi fali, neko ko vozi na tom nivou ovde, da zajedno vozimo, da zajedno treniramo. Ali isto je bilo prva saznanja vezano za motocikle, ono, YouTube? Ili si već tad, pošto si ipak dosta putovao, pa si bio i na tim takmičenjima gde su se verovatno nastupali sa motociklima? Da. Pa da, probao sam malo, da. Ali potpuno drugačije kad imaš svoj motor, i pogotovo što sam krenuo na proleće, pa je bila zima, pa i onda potpuno je drugačije kada sedneš na svoj motor, baš svoj. A ovaj, posle tog prvog susreta, jel si tad već mogao da pretpostaviš šta je sve potrebno izmeniti, jel si već znao možda koji pravac trebaš da slediš da bi taj motocikl na kraju bio ono što ti ovaj želiš? Pa otprilike sam znao od početka, zato što sam, ajde, puno informacija sam imao sa strane, ali ono glavno sam tek shvatio kada sam seo na motor. Kada sam shvatio da ne odgovaraju iste stvari meni i nekom drugom vozaču. A prvo takmičenje sa motociklom, kako je to prošlo? Samo da se setim, bio sam četvrti u Bugarskoj. To je bilo možda 2 ili 3 meseca kako sam počeo da vozim motor od 600 kubika. Koliko momaka nastupa na tim takmičenjima? Koliko generalno ima stantera, ono, da kažem, u istočnoj Evropi? Zavisi koliko je veliko takmičenje, ne znam, od 5 do 30, 50. Nema pravila nikada. Znači, ima ih dosta, nije? Da, ima ih dosta. Pa samo u Poljskoj, kada sam bio u Poljskoj, tamo ima preko 200 vozača. Sećam se, bio sam tamo par nedelja i odem u jedan grad, vozi 5 ljudi i svi voze jako dobro. Odem u sledeći grad, tamo 10 ljudi isto, svi ubijaju. To mi je, ja mislim, najviše sam naučio kada sam tamo bio. Zato što sam puno vozio sa ljudima i svaki dan smo išli vozio. Na tim takmičenjima se pojavaju ljudi iz svih tih zemalja, znači i imaš prilike da se družiš, išli, da razmenjuš te informacije, verovatno. Da, i posle takmičenja smo išli, vozili smo na njihovim tim trening poligonima. I koji izgledaju drugačije ili, pa, zavisi. Ili je to? Jedno vreme sam ja imao poligon iz Snova, nažalost nemam više pristup tamo, ali tamo je nekako to mnogo zastupljenije. Da. I ne mogu kažem da imaju bolje uslove, ali jednostavno više ih je, veća je država i veće su mogućnosti. Dobro, oni generalno imaju razne scene mnogo razvijenije, upravo to što kažeš, mnogo veća država i veće su prilike i mogućnosti. I generalno i motosport je u drugim državama na mnogo većem nivou nego kod nas, da se ne lažemo. Jel možemo da spomenemo neke imena iz tih okolnih zemalja, barem koji tebe onako fasciniraju kad ih gledaš i možda kažeš da su okej? Pa uglavnom sve te ljude poznajem i i to sad kada bih trebalo baš da izdvojim jednog vozača, ne znam, malo bi mi bilo sebično, trebalo bi spomenuti sad njih 15, koji su mi baš dobre prijatelje. Pa dobro, dobro je važno da ih ima 15, to je bitno. Ne, bar sad ovako. Da ih ima dosta, da. Ne, stvarno mislim da mi je, da kažem, taj sport omogućio da imam prijatelje u svakoj državi u Evropi. Pa čak i u Americi, ono, nisam nikad bio, ali poznajem ljude odande, čujemo se i prate. Je li ima neki plan, neke ideje da se odi tamo? Pa za sad ne, ali ko zna, u budućnosti volio bih da odem i tamo da probam da vozim. Pre svega, mislim, pitao sam te... Mislim, odatle je sve i počeo, to je došlo odande. Jasno, pa apsolutno. Nego pitao sam te ova pitanja vezana pre svega za te brojeve ljudi, upravo iz tog razloga da nekako sagledamo i taj tvoj uspeh, da se uopšte nađeš u Asenu da. Kao pojedinac. Zato što to nije nešto što može da se...
novčano piješ, ili ako razmeš niko da plati da ode da vozi na MotoGP-u. Samo moraju neke stvari druge da se pogode. Je li bilo trem? Ne. Ne, da? Ne, samo sam onako, jedino čega me bilo, ne mogu kažem strah, nego bojao sam se da se ne desi nešto sa motorom prvi put kada budem trebao da vozim, jer stvarno nikad ne znaš šta se dešava s motorom i to dok ne rikne ili tako nešto. I onda sam bio fazon, samo ne prvi put da se desi, samo da pokažem sebi da to mogu. I kada sam prvi put odvozao, stvarno, ono, rekao sam sebi, to je to. Ono, sad ne može više ništa da se desi. Pokazao sam sebi da mogu, vozio sam i stvarno nije bilo nikakvih problema. Kako sa staze izgleda ako ne pune tribine? A ne znam, kad sam ušao motorom na stazu, tek sam shvatio kako je njima zapravo kada voze tamo. Koliko je to sve široko i brzo i koliko je to prostranstvo uopšte. Ja se nije. Ono, mislim, ako je neko mesto, ako si mogu da biraš da to uradiš. A i generalno, publika je takva da stvarno su ljudi, stvarno mislim da nikad nisam bolju u publiku imao, jer toliko ljudi vole motore i znaju šta je to. Sećam se kad sam izlazio posle prvog nastupa, počeli su ljudi da skaču na mene. A pre toga mi je rekao čovjek, kao imate momka ovdje iz obezbeđenja, kao on će biti zadužen tu za red. I ja sam rekao kao, pa nisam ja takva zvezda ovdje. Ali jednostavno ljudi vole to i samo im je bitno da se nešto dešava. Jesi koristio obezbeđenje na kraju? Da, morao da skloni ljude da možemo da uđemo ispod tende, zato što nisam mogao da se vratim tu u boks. Ali stvarno ljudi su kulturni, kad su shvatili, ono odmah se sklonili. I kakav je osjećaj taj moment bio, kada je gužva odjednom tolika? A nemam ja taj problem sad, zato što me gleda puno ljudi. Ne to, nego kakav je osjećaj kad dobiješ i tu vrstu priznanja, da neko kaže, ej čekaj, ti si neko ko radi nešto fenomenalno. Pa lepo je, kako može da bude, impunuje ti je. Naravno, ne, pogotovo taj startno ciljni pravac, deki, za one koji ne znaju, od 15. krivine, to se nastavlja, pa prati šikane koje je S krivino, pa ide ovako u krug, pa onda tu ide već streha praktično, krov dolazi i to sve traje, to su stotine metara do ulaska u prvu krivinu i onda se i tu nastavlja praktično tamo kada se skrene desno. Stvarno mi je žao što nemam mi nemamo prava snimak da to prikažemo. Da, imao sam snimak u telefonu, ali su nam odmah rekli da ne možemo da koristimo. To je zato što sve što se tamo snimi je vlasništvo Dorne i stvarno ja sam odmah uzao snimak i obrisao sam pred čovjekom da ne bi njima napravio problem. Znaš da smo mi pisali Dorne i tražili smo taj snimak? I? Odgovor je bio ne. Kratko i jasno. To je deo sponzorskog paketa i to je commercial project, to ne možete da dobijete. Mislim da znaš čisto eksplicitno, jer mi smo tog vikenda pisali da li imamo pravo da to prikazujemo, na odgovor je bio ne, mi čak kamere nećemo ni usmiravati tamo jer to je commercial project. I ko zna kome na kraju pripadaju prava i ko zna kako je sve to izgledalo. Ali, ja, mislim da je to mnogo komplikovanije nego što ljudi misle. Vidi, mi iz iskustva znamo vi to. Vi znate to još bolje od mene. Pa imaš kratka samo anegdota. Mi smo na jednoj od trka i jedan od kolega fotografa se akreditovao i pošto ima DSLR kameru, pita mi da li smijem da snimam. Ja kažem ne, samo nemoj da snimaš, nemoj video da pališ, fotografiši šta god hoćeš. Zvoni mi telefon, Rade, ne šalim se. Srđan, do you know this man? Ja kažem da znam, on je deo ekipe koja je došla, došli smo zajedno. Kaže, da li možeš da ga pozoveš i da ga zamoliš da više ne koristi fotoaparat kao kameru? A on stoji pored boksa, ne mislim da je bio pored Markezovog boksa. I ja ga zovem i kažem, ej, sada ne imenujem čoveka, jesi snimao kamerom, kaže, kako znaš, rekao, da ti, pa pokušam ponovo da ti objasnim. Kao što sam ti rekao kad smo ušli, sve prate, sve vide, imaš, sad si se izvukao, neće ti oduzeti akreditaciju, idi do prve osobe koja nosi badge Dorne, pokaži fotoaparat, pokaži da si obrisao kadrove i nastavi da fotografišeš i molim te, nema više pališ video. Zaista izgledalo kao iz Zone sumraka. Na mnogo ozbiljnom nivou je to sve tamo. Bukvalno sve prate, ali bukvalno sve, ali su isto tako ljubazni i rekli su, ok, pošto znamo da ste svi zajedno nekako došli, nismo jedan tim, ali de facto ulazimo svi zajedno na stazu. Pa dok smo ulazili na stazu, kada sam vozio pre starta trke, troje ljudi je išlo sa nama da bismo mogli da uđemo tamo. Da, posebna je priča, ali vidi, to je zaista veličanstven moment, ti si u trenutku to delo je kao samo trenutak, ali to je mnogo više od toga. To je ono što si rekao, vrhunac. Ti si šta si sve radio kao neki klinac, ne pogrešno shvatiš, ali ne, ti si baš klinac tako, sa 12 godina, krenuo sa nekim skuterom negde u Zrenjaninu na parkingu da sanjaš neki svoj san, ne odustaješ i dobiješ podršku roditelja, dobiješ skuter koji je bolji za stantovanje
I onda te tata spakuje u kola zajedno s Burazerom. Koliko stari Burazer? 3 godine. 3 godine. Stari brat, vidi, to su ozbiljne godine u tom periodu. Ti imaš, on ima 15 i 12. Ej, vidi. Ne, ne, 14 sam imao kada sam počeo da vozim. Znači, sa 12 sam počeo da pratim tu neku priču. Dobro. I da... on mi je davao motor da vozim bez dozvole, pa su vas čak jednom i uhvatili da sam vozio motor bez dozvole. Zašto svaka priča ovoga tipa ima istu situaciju? A dobro, a drugačije vreme bilo tad malo. I ali, kažem, sa 14 kada sam položio, tad sam počeo, a mislim da sam odmah počeo da pokušavam da vozim motor na zadnjem točku. Mislim, ne znam da je prošao mesec dana. I dobio si podršku, brat, tata i vas dvojica, vas trojica zajedno odlazite i to tako kreće. Tako je i krenuo sad od toga, bez ikakvih rezervnih guma, bez ideje šta radiš, učiš jedno, drugo, treće, četvrto, peto. Ali već sam dosta trikova znao da napravim. I stvarno sam vozio već blizu kao ljudi koji su bili u toj klasi prvi, drugi, treći. Ali bukvalno svaka čast. Dakle, ti nemaš nikoga ko te sa strane gleda i kaže ti ovo si uradio pogrešno ili dobro. Ne, samo moj osjećaj. Šta je najkomplikovanije na skuteru? Mislim da je najkomplikovanije to što skuter nema toliko snage kao veliki motor. I čim, na primjer, malo oduzem gasa, ako previše to napravim, spusti se na 2 točka. A kako sad to kažem, figura, šta je najkomplikovanije iz tog razloga uraditi na skuteru? Pa, ne mogu sada da kažem šta je najkomplikovanije, ali kažem, najveći je problem što ne možeš toliko da ispravljaš svoje greške kao na velikom motoru, gde imaš pritom i kvačilo. A na skuteru toga nema. Ide, ajde jedna stvar. Pošto ovo mi često spominjemo. Kočnica zadnja koja se nalazi napred, sada sve češće na motoru. Ispod kvačeva, da. Svi kod mene ispod kvačeva. E, to sam htio. Ti si mi prvi pokazao zapravo neke stvari koje sam kasnije video vrlo precizno, jer nije običaj bio da se na Moto Grand Prix motociklu, to smo baš diskutovali prema što smo počeli, palcem su upravljali zadnjim kočnicom. Da. Sada su prebacili zapravo da bude klasična kočnica. Ručku kao, ručku, isto da. Kao što ja imam, da. Da. Samo što drugačije stoji, ali princip rada to je isti. To su videli u Asenu, znači. Da. Tako je. Skinuli sam i forum. Ali vidi, svi je zovu, naše kolege zovu skuter kočnica. Mi je zovemo stunt kočnica. A to ti zoveš zato što smo mi drugari, pa. Vidi, pa mora da se tamo... Video da se pre njim. Sa malim R u krugu. Da. Registrit rade stunt trademark. Pa vidi, ali da. Jer, znaš, gledam i razmišljam, skuter svako može da vozi. Moto Grand Prix i stunt motore ne može svako da vozi. Drugačije. Blago rečeno je drugačije. Čekaj, a zašto je zadnja kočnica napred? Šta ti to omogućava? Omogućava mi kada mi noga nije na pedali, što je jako često, omogućava mi da kontrolišem motor, zato što inače bi se prevrnuo na leđa. Ti zapravo... Zadnjom kočnicom kontrolišem balans da se ne prevrnem nazad. Kombinacija gas zadnje kočnice. I kvačilo. I kvačilo. Da. Dobro, to je jedina razlika odnosno na Moto Grand Prix. Na Moto Grand Prix ne diraju kvačilo. Kaži prst mi je na kvačilo. Čekaj, kak ajde da sad... Kaži prst mi je na kvačilo. Dobro. I srednji prst mi je na kočnici. Istovremeno koristim obe ručke, da. A desnom rukom dodaješ gas. Da, baš tako. I sve tri stvari radiš u isto vreme. Okej. Okay. U datim situacijama. U datim situacijama. Koliko nogostupa imaš na motoru? Ne, imam ove gde inače držiš klasične. Noge, da, klasične, i samo tamo gde su inače nogostupi za suvo, znači to je prepravljeno i ojačano, da mogu da stojim na tome. Ima još neki ko... Ne, imam rupu u sedištu i dobro. Tu zaglavim nogu, naprimjer kada vrtim krugove bez ruku, aha. A tu mi je zaglavljena noga i tu mi je oslonac. Dobro. Jer vidi, gledali smo šta sve ima na motoru, šta, ako možemo, Vanja, čak ona prva fotka, ne znam, ili koju god želiš fotku, ali... Može da izmenja malo, pa ćemo vidjeti. Ajmo da vidimo, da, pa čekaj sad. No, ovo je drift. Šta tu to znači? Tu se neće vidjeti. Pa drift, kao sa kolima, vrtim se u krug praktično, bez prednje kočnice. Šta radiš sa levom Proklizam. Rukom? Okej, okay, dodaješ gas, a leva ruka... Ništa, samo držim u pripravnosti na kvačilo. Za svaki slučaj? Da, da, da. Okej. Okay. Ovo je... Da, samo što nije isti ugao. To jest isti ugao kao ona slika što smo videli. Ne vidi se kako mi stoji leva noga, da je praktično ima rupa u središtu gde mi je oslonac. Jasno. A koja je ovo poza? Mislim, ima neki naziv profesionalni. No-hander. Rade u žitu, pazi. Ja. Dobro, no-hander, dobro. Mama bez ruku i onda nemoj. Ovo je drift isto, samo sedećin. Praktično normalno kako sediš na motoru. Šta ti je od ovoga najlakše? Pa sad mi je sve lako kada ono... da, ili ima nešto što sada smatraš teškim, zahtevnim?
Zapravo mislim da je ovo najlakše na motoru napraviti, ono, burnout. Šta treba da uradiš? Ništa, držiš prednju i gas i... I to je to. Da. A neki tako, neki najlaganiji trikovi zapravo najviše fasciniraju ljude. Dobro, nekako, tako je, postoji tako neko pravilo. Ovo je zvuk, miris spaljene gume, sve, da. Efekat prosto vizualni. Evo, ovo mi je možda omiljena slika iz ove sezone. Dobro izgleda. Ko je to fotografisao? Aleksa? Aleksa, evo ga. Evo ga, Aleksa je tu. Aleksa je skroman, rekao me, ne morate da me potpisujete. Ne, mora da se potpiše autor. Zašto? Zato što su to neka lepa pravila i treba da se poštuju. Dobro, svašta si ti ovde promenio? Koliko može da se vidi? Pa dobro, i prednja kočnica deluje dosta impozantno. Ne, prednja kočnica je serijska. Samo serijska. Je pumpa druga, ali dobro. Prednja kočnica je, eto, to je serijska. Vidi, vidjeli smo ovu crnu Air Yamahicu, to ta crna koja će biti promenjena na Instagramu. Da, da. Dobro. To je da. Dobro, baš me zanima u kojim bojama će na kraju da završi. A, neće biti naranđasta. Neće biti naranđasta. A, dakle, to je potpuno promenje. Krećemo nešto novo, da. O, oće biti havajski momenti kao kod Rosija. Neće. Vada, ko zna, možda i bude, zavisi kako... Raspoloženje. Kako budem raspoložen u tom momentu, da. Ako koliko dođe... bude hladno taj dan. I zavisi koliko potreje zima. Da, da, i ako dođu navijači sa Havaja. E, ali imaš klub obožavalaca možda ili nešto tako? Ne. Moramo da napravimo. Klub obožavalaca radi... Imam fanove koji prate, verno, i stvarno... Bez njih nikada isto ne bih stigao tu gde sam sad. Stvarno, hvala svakome ko podržava tu moju priču i ko prati, jer stvarno mi znači njihova podrška i poruke koje mi šalju. I stvarno, nekad mi samo to onako, kažem, moram da vozim i zbog tih ljudi koji me prati i podržavaju. Jel imaš dane kad kažeš, u što sam se sad upleo? Pa svako ima te dane. Ne, verujem da ima, nego i onda taj moment dođe, a svi ovi ljudi koji su uz mene... Ajmo. Da, na primjer to kada sam bio tamo na MotoGP-u, ono što sam rekao sebi da ne treba da budem sebičan, jer ne vozim tu samo za sebe, nego za sve ljude koji su uključeni u tu priču. Znači, porodica i drugari i fanovi i partneri, sve ljude tamo predstavljam. Jesi ponosan bio na kraju, kako si to izveo? Ne, samo mi je bilo lakše. Samo sam dokazao sebi da to mogu, ali verovao sam u to. Lepo. Inače, kada si nastavio sa takmičenjem, u kom momentu dolazi profesionalni deo? Kako prelaziš u profesionalce koji su plaćeni za to? Koji je, ili ima neki prelomni moment, ili je to akumulacija svega što si postigao? A generalno, priča se sve više zahuktavala, išao sve, uvek je išao naprijed, nikad nisam ono stagnirao ili tako nešto. Bio sam, eto, 2017. sam bio u top 10 na svetskom prvenstvu. Svarno, sa velikim motorom, da. Bio sam deveti u Poljskoj, u sve pehove koji su me tamo pratili. Šta je bilo? U sve živo mi se izdešavalo dok sam bio tamo i pao sam u kvalifikacijama i mislim da to je jedan jedini put da sam pao i da nisam uspeo da upalim motor. I dan danas ne znam zašto, ali jednostavno nisam mogao, tako neke stvari su se dešavale, ali ono, eto, izgurao sam i to. Je li to bilo onaj moment za MotoGP molitva, samo nemoj mislim, sada? Ne, mislim da sam tada ono najviše odrastao, što sam bio tamo sam i što sam bio prepušten samo sebi. I jednostavno to... Mislim da sam došao dve godine zreliji odande za tih 10 dana što sam bio tamo. A u tom momentu ti već imaš 10 godina iskustva. Je li tako? 2018. To je bilo 2017. 17, dakle. Eto, 7 godina je da kažem ukupno. Ukupno. 4 godine s velikim motorom. I opet se nauči. I opet, da. I sada? I stalno učim, i sad učim. Kako ti je prošao ovaj period sada, ove dve godine? Sa COVID-om? Pa ništa manje nisam išao da vozim, čak sam i više počeo da idem da vozim, zašto nisam imao toliko nastupa. I onda sam sam. Da, ja stvarno uživam kada idem da vozim, ja stvarno jedva čekam da idem da treniram i to je, stvarno i tamo dajem sve od sebe, stvarno uživam u tome. Voziš motor ovako u saobraćaju? Ne. Ne. I sad smo tu Yamahu kupili i mislim da sam napravio 1000 i nešto kilometara. Sam, ajde, malo mi je bilo interesantno, nisam 10 godina vozio motor po ulici, ali tako vozim je malo. I onda mi stoji dve nedelje, ni ne pogledam, idem da vozim je. Ti si baš Rosijev fan, on ne vozi u saobraćaju. Pa, između ostalog, da. Ne zbog toga, ali zbog nekih drugih stvari, ali da. Vidi da si dobio žuti mikrofon, Vanja je vodio računa o detaljima. I
crno-zelenu stolicu. I crno-zelenu, pa da, vidi. O svemu se vodi računa. Detalji. Ozbiljna firma. Hvala. Aj, detalji, detalji. E, imamo, vidi, imamo puno pitanja i molim i publiku da ih se spremi i biće to pitanja. Mi volimo da pričamo, ja gledam sat jedan pričamo, tek smo počeli. Ne zameri, ako se malo zaglaviš u stolici, slobodno, ustani, protegni se, mi to nikad ne radimo, deki to moramo da uvedemo. Na jedan sat, to sam juče pa i pričao, da ustanemo malo čučnjivi, da se razgibamo, inače ćemo da se ukočimo, pretvorit ćemo se u velike stolice. Bukvalno. Ja sam jednom sam ustao. Da, za ovih sve. Za jednostavno, da, ne vredi, ne možeš. Ono, mora. Takav je posao, onda po ceo dan sediš i dođeš no, ovde toko i onda samo se nastavlja. Dana. Pa da, da. Pa da, em radiš u stolici. I onda organizam kaže, dosta. Čekaj, bilo je dosta. Pauza. Pauza. Da. Elim, gledaš MotoGP trke, pretpostavljam. Gledam, da, pratim. Pa mislim da najviše pratim MotoGP i UFC. I UFC? Da. Čekaj, ovo je vanjina kategorija. Kažem ja, ovde su UFC. Čekaj, skoči si na UFC. Šta više gledaš, UFC ili MotoGP? Mislim da više gledam MotoGP zato što za UFC moram da ustajem noću da gledam. Ali ustajem da baš često. I imaš nekog omiljenog borca? Imam Conora McGregora. Okej. Okay. Čekaj, Vanja, ko je tvoj? Ima ih više, Vanja ti je ozbiljno u celoj priči. On mi onako, ne znam, iz nekih drugih razloga, ali nekako dva najveća atleta u mojim očima su Rossi i Conor McGregor. Imaš neku vezu, paralelu između njih ili... Mislim da sam zbog Rossija počeo, a zbog ovog nisam prestao. Tako su me motivisali. Čekaj, za koga ćeš sada navijaš? Ne znam, možda za Quartararo, on mi je onako interesantan. Okej. Okay, ceo taj njegov fazon doneo je nešto novo u MotoGP. Ej, šta ti je doneo Quartararo? Zanima me prosto ovako... A potpuno neki novi stil svega od oblačenja do ponašanja do svega. Da, on je, jeste drugačiji iz te perspektive momak. I sviđa mi se što ima neku svoju priču, ne pokušava da iskopira druge, kao neki što su nevešto pokušali da iskopiraju druge, pa ispadaju manje više smešni. Da, okej, okay, autentičan je, u najmanju ruku je autentičan. Dobro je sad imate isti motor. Da. Imate istog sponzora. A ne, nije zbog toga, nego jednostavno je to interesantan mi je ono, ali nisam sad neki ono veliki fan, sad da kažem. Obično ljudi navijaju za onog koji pobeđuje, to tako ide, ali ne zbog toga, čak nego onako on mi je najinteresantniji. A jesu ti ikad privlačili te takve trke na kružnim stazama? Nisam nikada imao uslova za tako nešto. Da, a jel ti bilo zanimljivo uopšte? Da, idem, pratim, idem, čak i imam tu neke drugare koji voze. Pa, na primjer, eto, ne znam da li ljudi znaju za Martina Vugrineca. Da. To je dečko jedan iz Hrvatske koji je vozio u Red Bull Cupu na Vajuje. On će sledeće godine voziti 600 Supersport, znači u Superbajku i imaju svoj tim, ljudi to rade ozbiljno. Inače, čuli smo se s Ivicom, njegovim tatom, prošle nedelje. To su moji odlični prijatelji, evo sad sam bio nedavno kod njih i baš se družimo, iako smo udaljeni, oni su mi čak i napravili motor od nule, da kažem, kada sam imao tu neku pauzu zbog povrede, bio sam kod njih celu zimu i onda su mi pravili motor i stvarno hvala im na tome, oni su super momci. Da, pa Ivicu smo zvali prošle nedelje i zvali da dođu baš u studiju na kraju univerzuma malo da se ispričamo. Kaže, ljudi, trenutno ne mrdamo, trenutno pravimo motore, spremamo se za sledeću sezonu, ali dobili smo poziv da odemo u Zagreb, tako da vidjet ćemo, ali u svakom slučaju hoćemo Martina da čujemo gde je sada, šta se zbiva. Poslednji put kad smo pričali s njim bilo je, ja mislim, 2015. godine. Da, te godine vozio tamo. Kup Novajlija, tako je. I bio je jedne sezone u Red Bullom kupu Novajlija i zanimljivo nam je gdje je sad, šta će, pogotovo sa Supersportom je zanimljiva priča. Da, sad vozi da. Superbike, to je Superbike da. Klasa 600, da. I hoćemo da vidimo gdje je, šta je i da ga pratimo sledeće sezone. Kao i tebe, naravno. Ali... Stvarno, momak vredan pažnje i mislim da je mislim da će velike stvari da napravi, bez obzira na sve, da kažem, probleme koje ih snalaze, samo zato što su eto možda iz nekog regiona gde nije toliko zastupljen sport. Pa dobro, ovde to imamo. To je generalno problem da već godinama nazad. Da. Stvarno, dečko je posvećen tome i radi samo na tome i nekako tu imamo neku zajedničku žicu i s obzirom kako vozi i to, oni dalje sami spremaju svoje motore. Da, Ivica radi na oni su sami praktično pravili svoj motor. Da, to je... Sami to rade, imaju svoj tim. Da, bukvalno su jedinstveni po tom pitanju, da. A kada je reč o regionu, pa to je ovo što mi pokušavamo da uradimo, da stvorimo i zajednicu. To je jedini profesionalni motociklista, ajde da kažem, pored mene na ovim prostorima, mislim.
Pa na tom nivou, da, kada govorimo o svetskom nivou i mi se zaista nadamo Martina da ćemo videti, to bi bilo fenomenalno. Ja mislim da bi bila super emisija sa njim. Da čekamo da se nekako poklope kockice. Pa vidiš, ti si nam tu nekako u komšiluku praktično, pa dok se sve poklopilo. Da. Ali da, trudimo se da dođe ljudi u studiju, jednostavno preko Zoom. Da, da ispriča tu nekako njihovu priču. I da. Kad se sedne mislim da bi ljudima baš bilo interesantno čuju to. Pa da, i ovo Deki što kaže, znaš, drugačije kad je čovek tu, kad je prisutan, znaš, kad je Zoom, ok, ali nekako kad se vidite, kada možete da se pogledate u oči, kada pričate, pa i onda pre nego što dođe pa se malo ispričaju anegdote, gde si, šta radiš, kako je bilo, gde ste bili poslednjih nekoliko godina, zato nam je nekako teže da baš budu gosti u studiju i da proširimo priču o tome šta sve ljudi rade na ovim prostorima. Možda da, i dobro je što ljudi mogu da postave pitanja i da čuju on direktno ono što ih zanima. Jeste, i to nam je inače jedan od sastavnih delova cele priče, tako da ljudi, budite spremni i udrite naravno like, čekajte like, subscribe, vidim da nas ima malo više nego lajkova. Da, inače evo Luka Bjelić kaže, Srki, pitaj gosta, da li neki trikovi izvedeni po prvi put dobio imena po momcima koji su trik izveli? Da. Da. Ili ima neki Rade trik? Ne, nema, ali ima Baldini spin, to je neki Francuz Baldini koji je napravio svoj neki trik i onda su i počeli da kopiraju, ali ostao je po njemu. Ba, okej, okay, Baldini, treba nam dakle Rade spin. Ili kasno rade... sam došao u celu priču da bih izmislio nešto, jako je teško izmisliti zapravo nešto novo, jer stvarno je sport već na takvom nivou da teško možeš da izmisliš nešto. Možda imaš svoj stil, možda imaš tu neku svoju koreografiju što smo nazvali, ali teško baš da izmisliš neki novi trik. Tako su rekli pa strani. Da, ali kada je on počeo? Da, Travis pa strani ima dosta godina sada već. Mi kada I dalje je u priči. Jeste, ali kad kažeš kao Tony Hawk je bio klinac do 80-ih godina, prošlog veka. I onda pogledaš neke filme kao Tony Hawk je sada ljudi penzioner de facto, ali se spomene za skejtere naravno, ali kada reč o motorima, tri čuvena reklama, svi smo mi pomalo Travis pa strana. Za ove koji ne znaju, googlejte Travis Pastrana, ko je to. Čovjek je glomio kičmu, bukvalno, i oporavljao se od toga. Ne znam šta nije vozio, od rally crossa, rallya, motora, sve. Ne znam. Multitalent. Apsolutno, Travis Pastrana je Travis Pastrana. Jel, čekaj, rekao si da je sport došao iz Amerike. Kada je počeo ovaj sport da se razvija ozbiljnije? Pa sad kada je počeo, ne znam, mislim tamo 2000. godine, ili tako nešto. Jer to je relativno mlada disciplina. Da. Pa oni prvi snimci su... Ljudi u Americi se voze po autoputu i prave ono čuda tamo. pa onda to malo počeo da dobija neki oblik i to i dan danas imaš ljude koji se voze po ulici, pogotovo u Americi, u Evropi ne toliko, ali u Americi je to i dalje zastupljeno. Da, i to se polako. Gde je najviše zastupljeno u Evropi? Koje su države naj, da kažeš, razvijenije po tom pitanju? Poljska i Francuska. Poljska i Francuska, zanimljivo. Dobro. Dobro, da znamo, dakle, moramo sustignemo Poljsku i Francusku, ali... Ne, u Poljskoj mislim da ima ubedljivo najviše vozača. Super, zvuči kao da si tamo lepo zabavljao. Moram... Ne, tamo mi je bilo super. čak sam rekao, nekako sam se dobro kopio tamo i oni kao, ajde, ostani još, a već sam bio par nedelja tamo. Kao, ne mogu, moram da idem kući. ne, tamo mi je baš super bilo. Baš sam ono, prijatelje stekao tamo i čak sam išao u... Na svadbu kad se jedan stanter ženio i tako. Baš... Kako izgledala ta svadba, čekaj. Ne, bilo je super, iako ono, ne poznaješ ljudi, ali nekako svi znaju da ćeš ti da dođeš. Stvarno je bilo super ono. I baš volim da putujem i da se družim s tim ljudima. Super, mnogo lepo zvuči. Imamo mi šansu da organizamo nešto u Srbiji ili novim prostorima ili prosto to se svodi na to da... Mislim da neka da se, nova generacija... Mislim da se to sve svodi na neke evente gde je stand onako priključen. Da. Dobro, naše je da radimo svi zajedno na tome. Nekako, nešto onako realno, kako ja mislim. A neka nova generacija misliš da će se stvoriti, da će biti inspirisana? Pa hoće, sigurno. Da se sve to pomera korak po korak unapred. Pa, iskreno ja bih voleo da... Da. Samo, kažem, nekako motosport u Srbiji, nažalost, mislim na mnogo niskim granama. Pa, generalno, pre svega, nemamo staze. Sve, to sve je, se to svodi je na stvar, neki da. Entuzijazam da, i na da, to. Da. A koliko je, ne znam kako da to izdefinišem, ali koliko je skupo baviti se ovim čim se ti baviš? Pa sama činjenica da potrošim 30 zadnjih guma i da idem 5 puta nedeljno da treniram. Dovoljno je. Dovoljno da. Govori. Da, pa, ali, a nisu gume najveći trošak tu. Pa to je zato samo, ti pitam, da. Mislim da cela priprema motora, pa gde su padovi, pa šteta, pa...
Da, kako je kada padneš? Mislim, ne mislim na povredu, nego kako šta posle toga? Ja ne znam. Pauza, popravke motora. Ali uglavnom popravimo motor u jednom danu u toj večeri. Nekako imam dobru ekipu za to i stvarno napravimo sve kako treba. Sad, ako dođe do neke povrede i to, onda je već druga priča. Čekaš. Da, i dugo traje. I tu dolazimo do Markeza. Da. Kako tebi deluje ovo sve što se s njim dešavalo? Pa iako nisam neki fan Markeza i Rosijev sam fan, žao mi je što ga je to snašao i mislim da je baš u problemu sad. Jer jednostavno sad više nekako sve je sad faktor sreće kako će da se oporavi to. Stvarno bih želeo da se oporavi, on je stvarno van serijski vozač. To što ja ovako mislim u njegovom ponašanju, to je moja stvar, ali mislim da je to trenutno najbolji vozač. Najbolje vozi u celoj toj klasi. Ili ima neko čiji stil te nekako impresionirao i koga gledaš, kako posmatraš Trke Moto Grand Prix, da li posmatraš njihov stil ili je samo navijački ko će da pobedi, da li posmatraš te vrste detalje, da li nije mi to toliko bitno uzbudilo? Ko će da pobedi, zato što kažem, ja sam uvek navijao za Rosija i onda jednostavno volim da odgledam dobru trku. A što se tiče stila vožnje, da li posmatraš to iz neke tvoje profesionalne perspektive, da li kažeš, aha, vidi kako je zanimljiv položaj. Pa vozim kada neko vozi atraktivno za oko, što ne znači da je brz. Naravno. Pa da, obično nisu baš iste stvari. Ili ima neko ko ti se izdvaja od novije generacije da kažeš, ok, stil mi se dopada ili ponašanje ili brzina? No, vajde, već sam za Quartararo rekao. Da, ali u smislu da kažeš, impresionirao me na samom motoru, ne samo sve što se događa oko njega. Pa ne znam sad koga bih izdvojio. Dobro. Naprimjer, Rins mi je dobar vozač. Da, zanimljivo je Rinsov stil. Zanimljivo mi je kao lik, tako nekako. Ispratim što vozi motocross i to sve. Zanimljivo mi je onako kao lik. Da, Alex Rins jeste drugačiji, zaista. Svi pišu u tom Rinsovom stilu vožnje kada izašli iz nekog drugog vremena. Da, tako mi je nekako. Kada bih ga vidio na ulici, nikad ne bih rekao da taj čovjek vozi MotoGP motor. Jel voziš igrici? Tu si igraviš igrici? Da, ali ne igram MotoGP. Ne igraš MotoGP? Ne. Ne. Šta igraš? Igram UFC. Igram Call of Duty. Pazi, svi odmah pogledamo ka Vanji, kako izgovoriš UFC. UFC, mada Vanja ti stavi ovde Mortal Kombat Ultimate. Igrao sam i to. I? U stvari sad ne znam koji je ovo Mortal Kombat, ali neki sam igrao. Možda pa nisam ovaj... Morat ćemo turnir da organizujem, Vanja, vidim ja. Jesi PlayStation čovjek PlayStation, ili Xbox? Dakle, PlayStation. Dobro, pošto i tu klanovi postoje, pa mora da se zna, Xbox ili ovde je PlayStation klan, nekim, ne znam, nije nešto svesno izabrano, prosto tako se nekako formiralo. Ja kažem, UFC najviše igram. I imaš nekog omiljenog tamo borca i opet McGregora izabereš i to je to. McGregora je tako, zavisi koju diviziju izaberemo. Vidi, gledam Vanja ovako trlja bradu i razmišlja vjerovatno o tome, o duelu. A možemo da napravimo jedan okršaj. Mada sad nisam neko vreme igrao, stoji mi PlayStation kod drugara, ali brzo ću se vratiti u formu. S obzirom koliko sam igrao, brzo ću se vratiti u formu. Dobro, to deluje kao ozbiljna pasija, kao ozbiljna strast. Ne, pa volim, baš volim. Strava. O, Vanja, imamo gejmera ovde, dobro? Vidi, mi smo i kao Infinity Lighthouse prisutni na PlayStationu. Moramo da pošaljemo zahtev za prijateljstvo, pa da napravimo neku akciju. Ja, možemo i ovde da organizujemo meč. Vidi, ne reci dva put u suprotnom brlu. Ne, skoro sam zainteresan, samo moram neko vreme malo da se vratimo to. Dobro, ništa, dajemo ti neko vreme da se treninga, a onda ćemo da napravimo turnir ovde. Eto, Vanja, novogodišnje zabave, napravimo turnir sa svim gostima, ali u UFC-u. Deki, ćemo tu biti bolji nego u MotoGP-u. Pa moguće, ne znam. Mnogo smo loši bili u Moto Grand Prix, da znam, mnogo smo bili loši. I dalje smo. Misliš, nije prošlo vreme? Nije prošlo vreme nikad. Niste se poboljšali? Ne. Nešto da. S ovim novom generacijom ne ide, s ovim PlayStationom, peticom i nešto nije. Kako, Vanja? Do igrice. Uvek do toga, da. Vanja, da. Nije nam legla nikad. I do džojstika. Da. Manje više, ali mislim da je igrica problem. Vidi, ti ja smo mlađa braća, ja sam se uvek hvalio, ne, kompjuter vara, to igra na tvoj, zna da si to ti sa druge strane, pa to je bio moj izgovor. Ne znam što da je drugima izgovor, ali to je bio moj izgovor kada izgubim. Rade,
pokušavam eto da skočim na taj moment, ali deluje mi tako sve jednostavno. Ti sediš potpuno opušten, siguran u sebe. Ne se ne zamislim sate koje si uložio u i novac i energiju da dođeš do nekih nivoa, ali taj moment profesionalizma me baš zanima. Kada se desilo da si ti došao u priliku da kažeš ja ću biti plaćen za ovo? Misliš kada sam počeo da živim samo? Tako je, tako je. Mislim da, ajde da kažem, od 2017-18. Dakle, to je skoro se tek desilo. Da. To je, pričamo od poslednje 4 godine, od kojih su 2 u COVID. Mislim, sve vreme sam samo to radio. Jasno. Sad, evo, trenutno imam neki biznis sa strane, imam neku radionu za motore. Slobodno reklamiraj, molim te. Pa. svoj neki kao mali servis sam napravio. Šta to znači? Serviciraš klasične sa motore? Da, motore, da. Ili bi neka marka posebna ili? Ne. To sam počeo zapravo da radim kada je krenuo COVID. Zato što sam bio vreme kući, do tad nisam imao kada, zato što sam non stop bio na nekom putu ili tako nešto. Ali, i kako se zove radionica? RM Motorsports. RM Motorsports, eto ljudi u Zrenjaninu. Ali opet nije mi to primaran posao, da, u Zrenjaninu. Dobro, ali malo da izreklamiramo, čekaj. Pa moram, mi smo mediji, mi to možemo. Ljudi, RM Motorsport, dakle, posetite i eto, tamo možete, sve što tamo ostavite, biće potrošeno. Sada je ta priča na početku kao stand nekada. Tako je, tako da. S tim što imam mnogo više znanja nego što sam imao kada sam počeo stand da vozim. Da, okej, okay, startna pozicija je bolja. Mnogo bolja. Mnogo bolja. Jel pripremaš, jel samo popravljate ili pripremate motore za nešto? Pravio sam jednom drugaru stunt motor. Pravio si stunt motor? Da. Čekaj, deki. Nama su nudili da vozimo motore, da krstarimo po, šta si rekao, Ruta 76 po Americi. Da li misliš da mi imamo budućnost u stunt vožnjama? Ne. Ili makar jedan show stunt motocikl da postoji, da nam stoji ovde u studiju. Eto, imat ćeš možda prve mušterije. Da. Čućemo se tim povodom. Ali moramo da snimimo ceo proces. To će da bude kao Orange County Choppers. Da, da. Kako se sve to pravi? Pa, isto kako sam pravio svoj motor, tako sam napravio ovom drugaru. Tako da, princip je isti. Rade stunt, kralj pojednostavljivanja rečenica, ti si predivan i pregenijalan, dakle ne mogu iz tebe da izvučem ništa da amplifikujem i kažem ljudi, budimo oduševljeni onim što ti si toliko hladno krvan, ovo je zaista impresivno. A ono što radim najbolje, to je ono što ste videli na snimku. Ovo sve ostalo je usput. Je opušteno, da. Ali fenomenalno. Ima neko pitanje, ljudi, da samo udrite pitanja s obzirom na činjenicu da je Rade tu sa nama i jedno vidimo da je neka diskusija se povela o raznim temama. Apropo Markeza, samo da napomenemo, prve vesti su pozitivnije, da baš su objavili u Repsol Honda, su saopštili da se vidi napredak u kontekstu oporavka Marka Markeza, tako da eto. Dobro, ajde ja tebe da pitam, šta ti misliš? O Markezu? Da. Pa, nas dvojica imamo slično mišljenje, to je da zapravo da zabrinut sam. Najiskrenije sam zabrinut. Šta misliš, da li će biti na tom levelu na kom je bio pre? Ja mislim da hoće, ali znaš šta me brine? Mislim da će biti spreman ponovo na rizik i ono što je moje pitanje je kada sledeći put padne na sličan način. Šta će se desiti? Šta će da se desi? Jer ako ti imaš, to je sada pričamo o ljudskom telu, ako si se ti jednom povredio, uspešno si se oporavio, pazi, imao si i zahvate neku operaciju, telo to pamti. Koliko god da su te popravili, telo to pamti. Ti sada 10 godina kasnije doživiš takav pad da se tebi vrati stara povreda i ti sad se oporavljaš čekajući da to prođe. Šta će biti kada sledeći put padneš na sličan način? To je već treći put na isto mesto. To je sad samo faktor sreće da mu se, kad padne da mu se ne desi. Da, ali problem je što njegov stil vožnje je takav da je on uvek u zoni koja rizikuje taj pad. Tako je. Jednostavno, da, to je taj stil. Da, uvek je sve ili ništa. Ako se vraća na nivo na kojem je, taj nivo podrazumeva zonu gde uvek a pritom dolaze i mlađi vozači to je onako i svi napreduju i svi voze, da. Tu nema niko da vozi da je loš. Da, pritom tu je ona priča, sad opet vraćam i na Stonera koji govori da se današnji motocikli mnogo lakše voze. To je istina. Njegova velika prednost je bilo što je mogao da savladava motocikle koji se teško voze. Sad kad dolazi nova generacija koja je jako brza sa motociklima koji možda ne zahtevaju toliki fizički napor, on je u velikom problemu sa... Ali šta znači toliki fizički napor? Ipak treba voziti onaj motor na... Apsolutno tako... da, ali on je već stariji, telo je istrošeno, njegov stil je takav kakav je, da.
Eto, to je nešto što se ne uklapa u čitavu priču da će biti u nekom trenutku na ovaj... I pritom koliko psiha igra u ovu cijelu. Dobro, ja mislim da on nekako baš je zato to što je, zato što je ta psiha na tom nivou na kojem. Pa mislim da će ovo biti u velikoj meri psihička bitka zapravo, da će se ovo svesti upravo na to da li on može, ali mislim da se ti Rade rekao, to ono čemu smo pričali, nova generacija je stigla Aždaja. Dakle, ovo su Aždaje. Ako pogledate Jorgea Martina, ljudi, ovo meni ne deluje kao neko ko će se sutra skloniti bilo kome. Ne, nije naivan uopšte vozač. Naprotiv, to je vrlo agresivan vozač koji zna šta treba da uradi, fizički neverovatno dobro pripremljen, psihički izuzetno jak, on je progurao jedan vrlo ružan pad ove godine, vratio se, iako je bio na korak od toga da odustane od karijere vozača, ali to je, ako nisam odustao, sad idem do kraja. Tako meni deluje i Martin mi deluje kao zapravo gledajući šta sve radi u međusezoni. Martin mi sve više skače, ne u očima u kontekstu toga da li im se, da se mu divim ili ne, divim se svima, ali misli će biti najopasniji rival svima i da će pokušati da izvrši blitzkrieg. A Marquezu tu nema mesta u cijeloj toj priči, jer nova generacija će reći moramo da te sklonimo. Ne misli da će ga fizički skloniti, moraju da ga pobede i neće prezati od toga da mu kažu vidi, mi se tebe ne plašimo. Jer Marquez je kad se pojavio bio strah i trepet za prethodnu generaciju. A ima jedno pitanje, nadovezuje se na ovo, Luka Bjelić pita, da li misliš da je previše elektronike ubačeno u Moto Grand Prix motocikle koji koriguju vozačke greške, a vozačke veštine dolaze u drugi plan? Pa u odnosu na pre 20 godina, kad su bili motori 500 kubika dvotrtni, sigurno. Da, te 500-tice su zaista bile, to je... Mislim da je ono najsurovije nešto druga što možemo vidjeti. Da, to je baš bilo drugačiji motocikl kompletno. I sve će više biti toga, ja mislim. Ali dalje... Nadam se da neće izgubiti tu neku draž, a mada opet dva točka nije kao u Formuli 1 i uvijek će biti dva točka, uvijek će moći neko da padne ili tako nešto. Tako da uvijek će se tražiti ta granica. Da, uvijek će postojati granica. Da, da, da. Da. I bit će po prirodi opasni sport uvijek. Uvijek. Biće mnogo opasan, jer to je ona, nažalost, strašna, ali istinita reklama u Španiji, tvoje telo je šasija. Bukvalno, tvoje telo je šasija i uvijek će biti sastavni deo motora. Ti ne možeš da odvojiš motociklistu od motora, ne možeš više da ga zaštitiš. Ne može. Možeš da unapređuješ zaštitne mere koje su na njemu, ali sam koncept je veoma opasan. Ali to je već došlo do nekog nivoa da, ajde sada, od sledećeg godina će biti obavezni airbagovi u superbajku i u supersportu. Yes. To mi je Martin rekao sad kad sam bio kod njih. I opet to je neki novi vid zaštite za druge vozače, ali opet... Ne može to da te sačuva od svega. Tako je. I zato mislim da i dalje Moto Grand Prix će uvek imati tu jednu posebnu dimenziju. Drugo, gledamo Francesca Bagnaia, ljudi, njemu je broj otkucaja srca 180, celu trku praktično, 180, 40 minuta imaš broj otkucaja srca 180. To je neverovatno opterećenje za organizam, neverovatan napor, a ti moraš da budeš mega koncentrisan tokom tih 40 minuta, nemaš pravo na grešku. Da kažem, zato ne verujem da je lakše voziti, pre trebaš 40 minuta da voziš taj motor. To, drugačije je. Ja mislim može da... malo da ima lakše, ali ne može neku da, ključnu ulogu. Ali samim tim što je su stigli na taj nivo, ti bukvalno 45 minuta imaš trke kao što i gledamo, oni su na repu jedan drugom, znači to više nisu trke gde se neko odvoji desetak sekundi, pa onda imaš vremena malo kao da iskuliraš tokom kruga i tako dalje. Bukvalno 45 minuta tempa koji jednostavno... A i šta znači da iskuliraš, da, mislim? Da. Pa da, dobro, za njih znači da, neki pravac gde ne moraš da se boriš nekim, to je za njih okej, okay, da, ali sad ni to više ne postoji. Da, to je, na primjer, vozikanje. Tako, pa da, mislim, pričamo o njihovoj dimenziji. Što bi za nekog bilo borba na život i smrt, a onda kao oni kuliraju. Tako je, ali jednostavno sad više nema ni tog luksuza, da ga tako nazovemo, jednostavno, od početka trke do samog kraja. Znači, ono što mi se sad redko, sviđa... Redko je bilo, izvini, ove godine trka gde kao sad neko se kao odvoji, pa kao... Ono što mi se sad sviđa u MotoGP-u je što su dosta su blizu svi, nema onako to. Neko da se ističe, da. Pa sad ljudi kažu, ima bolji motor mnogo, kao što je bilo prethodnih godina ili tako nešto. Meni je fascinantno i ovo što se, evo, konstatuje Miroslav Cvetić, kaže, teško je motor od 300 konjskih snaga kontrolisati bez ovoliko elektronike. To isto zaboravljamo često, a to je 300 konjskih snaga. Taj motor ima 154 kg kada je prazan. Dakle, sa vozačem mi ćemo doći do možda 250 sa gorivom, 250 kg sa svim uljima, mazivim i tako dalje. Do pre nekoliko godine VRC automobili su imali 300 kg. Razumeš što mi pričamo o rally? A ovo je motor koji je koliko 5 puta lakši. Ljudi, 250 kg, 300 konjskih snaga.
Ja ne znam ni s čim bih to uporedio. To koncepti su, a pri čemu ne govorimo o nekom motoru koji je napravljen da ide po pravoj liniji, pa sad dragster je, pa si ti impresionira. Da, samo ga ispali. Ne. On mora da bude sve brži i brži u krivinama. On je prvo dragster, kad krene i onda, i onda sve ostalo. I onda sve ostalo pride dođe. Jer sam ulazak u krivinu, mislim da je tehnologija guma mnogo napredovala. Da je a gde su kočnice, gde su ostale stvari, oklopi, aerodinamika, koliko ima tu stvari koje su uključene da ne možeš nije da napraviš sad iz glave. Da, gde ti sad ono glavni zadatak, da li, kad ga konstruišeš, da li praviti kompromis među svim tim elementima koje si spomenuo, ili forsirati jedan pa kao bazirati čitav napredak na tom jednom delu, što je u ovom trenutku definitivno nemoguće, pre svega zbog te elektronike koje stiže. Pa da. A je li ima u stunt motociklima takve vrste razvoja, ili je to prosto nepotrebno, svodi se na čoveka pre svega da kontroliše svoj motocikl na najbolji mogući način? U svim sportovima koje su kao freestyle, mislim da mnogo više je do vozača. Jasno. Ali moraš da imaš dobar motor, to je broj jedan. Ne možeš da imaš loš motor i da praviš neka čuda. Naprimer, ajde sad, najveća prepravka, ono što ljudima odmah upada u oči je taj lančanik o kojem smo diskutovali i zadnja kočnica. Znači, zadnja kočnica je inače mali disk, jedna mala dvoklipna kanđa. Kod mene je veliki prednji disk pozadi jasno. I tri velike četvoroklipne kanđe. Tri četvorokrake kanđe? Četvoroklipne. Klipne? Da. Dve su povezane na ruhu okay. I koče istovremeno kad kočim rukom i jedna na nogu. Ok. Ne znam da li se na nekoj slici vidi od ovih slika što ja, ima. Da, mislim da se vidi na ne znam da li je na prvoj opet. Ona prva nekako je bila baš Joker. Na keca je sve ispalo kako treba. E da vidimo. Ovde se ne vidi. Ovde se ne vidi, ovde se vidi, dobro, lančanik se svugde vidi kolike. Da. Za one koji se pitaju šta je lančanik, zašto se zove lančanik, to je samo vrlo, zubčanici idu zubac na zubac, a lančanik ide zubac na lanac, tako da dosta je jednostavno. Gde može najbolje da se vidi? Ne znam, da probaš da vrtiš sliku. Ajde vrti pa ćemo da vidimo da li postoji. Ovde ne, da imamo zadnji točak gde će da se vidi. A ovde se delimično vidi. Da, ovde se nazire nekako. Morat ćemo taj detalj nekako da povećamo, ali... Da, baš... Teško je videti. Nisam obratio pažnju. Ne, pa niko nije ni nama palo na pamet u tom trenutku. Ali da vidiš sve sa leve strane. Baš sve slike sa leve strane. Nikako da uhutimo sa desne strane. E, vidi, okej, ovo je nešto novo što smo otkrili tokom večerašnje emisije. Dakle, ne slikaš se dovoljno sa desne strane. Nije, kad sam birao slike, nisam obratio pažnju. E, to ti kao levi profil mi je bolji. Ne, sve je okej, okay, ali dobro, dakle, imaš potpuno drugačiji zapravo, potpuno drugačiji motocikl iz te perspektive. Potpuno je jedinstven, da. Fantazije. Ali dobro, zanimljivo mi, znaš, to taj napredak kako utiče na vas, ali ovo što si rekao je zapravo vrlo važno, to je ona čuvena uzrečica, nije do alata dok nije do alata. Tebi je alat potreban, tvoj alat jeste motocikl. To je to što sam već rekao, moraš da imaš dobar motor i da sve funkcioniše savršeno. Naprimer, kada bi mi se ugasio motor dok sam na zadnjem točku, to bi bio velik problem. Jasno. Da što automatski ostaješ tu gde si i letiš preko volana. Dobro, ti svakako moraš da imaš suvi karter, tu nema sumnje. Ne, ima više ulja u motoru. E, kako to funkcioniše? Pošto, okay, ovde se vidi. Se nazire se, da, ovde se već vidi, da. Da, ovde se vidi. Dobro, jedna kanđa, druga kanđa. I treća se ne vidi od auspuha. Treća se od auspuha ne vidi, da, ali tu je. Tu je, da. A kako se zove ova figura? Stopi. E, stopi. I tu smo. Čekaj. Toprak, kako ti on deluje? Si pratio Superbike? Ja čak sam Superbike onako sa više uzbuđenja pratio nego MotoGP. Toprak mi je super. Ne znam da li ljudi znaju da je on vozio u Srbiji na trkama u Batajnici 2012. godine. I tad sam upoznao njega i njegovog oca koji inače je imao stunt motor i vozio je. I tad sam i razgovarao tad sa njima nešto malo. Eto sad znam u stvari odakle stiže njegov stop. Kako ti deluje stvarno majstorski vlada? Ono je slobodno bi mogao da dođe tamo na poligon i da uradi stope i stvarno svaka čast. Oni Jack Miller, tu su. Da. Ne, no, on je mnogo bolji od Miller. Kako ga zovu? Stoprak. Stoprak. Stoprak razgatli oglu. Novi šampion sveta Superbike. Ne, ono pit lane i ulazak u garažu. Yes. Stvarno fenomenalno. Ne, tačno vidiš da vlada tim motorom i da apsolutno nema nikakav ni strah, ni ništa, baš
se saživeo smo. Pa Igor nam je znači, bio prošle nedelje. Znači, očale te to sve povuklo, viš, nisam znao za, za taj detalj. Da. Dobro, ti si krenuo od burazira. Ali da, to mi je fascinantno. Niko u porodici pre tebe nije se profesionalno bavio, ni bilo čim sličnim. Ne. Ti si pokrenuo potpuno novu priču. Ne, moj čao je vozi motor i to ono ceo život, ali ne ni blizu na taj način, potpuno u nekom drugom smeru. Dobro, u saobraćaj klasičan. Da, da, ali ne, kako, ni blizu tako nešto. Fantazija, stvaraš nove trendove. Da. A dobro, to su mnogo lepe stvari, ali da, ovo za Topraka jeste fenomenalno i zanimalo nas. Imali smo tako, spominjali smo te, što bi rekao, šta bi rekao svaki Rade. Put, da, svaki put zapravo. Ali... Ne, odličan je vozač, baš i tad kada sam ga gledao, stvarno se video da je već ono van serijski bio. Da, Igor tada mi je rekao... Tada je vozio 600 da. I posle je prešao u kupno Vajuje. I tamo je imao dobre rezultate i onda je prešao u supersport. Pa da, Kenan Sofoglu praktično je sve to pokrenuo. On gura turske vozače. Jeste. On je i nove generacije Sofoglua stižu i tako dalje, Ali i Džan Ondžu i Deniz Ondžu, to su sve momci koji se takmiče u supersportu. Džan, Deniz je i dalje u Moto3 kategoriji svetskog šampionata. Toprak je osvojio titulu, prvi šampion iz Turske u superbajku sveta, to je fenomenalno. Baš guraju tu priču ozbiljno i baš se vidi da rade jako i, pa zna, evo, i znaju što rade. Formula 1 su se vratili. E, si pratio Formula 1? Da, jedno od pitanja je bilo kako tebi delova poslednja trka. E, stvarno ne pratim Formula 1. Pratio sam sad ovo kada je bilo, što mi je bilo interesantno, da su stvarno u pola boda bilo dva vozača. I, ali baš slabo pratim, nije mi toliko interesantno. A jesi odgledao poslednju trku? Nisam. Okay. Samo sam video tu šta se dešavalo i to i onda nekako ali stvarno mi je bilo interesantno da je to došao do poslednje trke da su ono 0-0 da niko baš nema nikakvu prednost. Pa da, to jeste specifičnost posle 21 trke na pola poena razlike, ali dobro, da ne otvaramo Formulu 1. Neko je napisao da Hamilton odlazi iz Formule 1, ne odlazi. Čak je eksplicitno rekao da ostaje da, u Formule 1. Da, i da bilo je nekih priča oko, ne znam, advokati, sud, tamo vamo i rekao je da neće kao titulu na sudu i jednostavno, verovatno će da nastavi dalje samo je. Pa da, pa vidi, sledeće godine će biti, hajde, osvetnički neki loš način, nego prosto izgubio si nešto što i ti je pripadalo. Možda i Formula 1 sad dobija na nekoj zanimljivosti opet, možda bar meni, ali možda počnemo da pratim sada, ako bude malo zanimljivije. Da, stiže nova generacija bolide, pa ćemo da vidimo kako će to sve da se razvije, da li ćeš neko da se priključi u vrhu. Pa, deluje da hoće, ali ajde, idemo korak. Deluje, ali idemo dok korak ne krene, korak. Ne možemo da pričamo to. A dobro, već je uzbudljivo kada pogledaš. Svi se nadamo da će sve ekipe da budu tu, ali to je nemoguće, jednostavno. Znamo pa, da ne ide. Na primjer, u MotoGP-u je potpuno drugačija priča. Manje više su svi sad konkurenti. Pa jesu, u jednoj sekundi su svi vozači. Da. U jednoj sekundi, meni je to potpuno nevjerovatno i dalje. Da mi pričamo o 22 najbolje vozača sveta, koji su na gotovo izjednačenim motociklima, da nijanse odlučuju da njih na njih 22 na 6 ili 5 km dugačku skazdi budu u jednoj sekundi. Van ikakvog smisla, pri čemu su to potpuno drugačiji motocikli zapravo, koliko god delovali da su slični. Da, sve je drugi proizvođač. I svako ima svoju neku filozofiju, i rama, i motora, generalno kako šasiju prave, fascinantno. Ali dobro, jedno čekam, 6. marta počinje nova sezona. Za one koji ne znaju, neću pogrešiti ovoga puta. Ne znam kako sam, znaš da sam od 20 oduzeo 21 i dobio 9. Dešava se. Hvala. Dešava, da, lepo dešava se. Ej, kakvi su ti planovi za 2022? Osim što spremaš novi motor, smeš da nam pričaš, imaš neke već razrađene datume ili ne? Pa već imamo neke događaje o kojima pričamo i to sad ništa nije potvrđeno. Jasno. Mislim da glavnu ulogu igra to kako će se razvijati cela stvar oko COVID-a i oko svega, kao i za sve. A vidjet ćemo, prvo mi je sad cilj da se fizički spremim dobro preko zime. Kažeš teretane, imaš neke specifične vežbe, da li moraš da vežbaš, ne znam, ramena, grudi, leđa, noge? A najviše sam fokusiran na to rame jer sam s tim imao puno problema. Ko je, desno ili desno, levo? Da. Desno, a sad imam problem i sa levim. Pad ili? Da. Jel hrskavica, da pitamo, ne pitamo? Da, desno rame mi je pre ispadalo. Da. I onda sam imao te tri operacije. Eto, to je Marquez isto imao te operacije da ti se vrati fiksira. Eto, tad poslednji put mi je doktor Ninković napravio to kako treba. Ja do sad nemam problema. Stvarno hvala mu na tome. Čovjek mi je izašao u susret i stvarno je napravio nešto što bi malo ko napravio. I
Eto, uspeo sam da se oporavim i vratio sam se u celu priču. Iako je tad bilo baš pitanje da li ću moći. Ovaj, i sad najviše sam nekako fokusiran da ojačam to rame što je više moguće. Da, vežbe i stezanja. Da, pa sve što prati neki trening. Jasno. Dobro, dakle, fokus je na rame. Ne, dobro, i ovde su ozbiljne figure, ne vezano samo za veštinu na motociklu, stvarno, ovaj, potrebno je stvarno, fizički spreman. Mnogo mi znači da budem fizički spreman. A da li vežbaš ove, na primjer, figure kad stoji na glavi, izvodiš, da li ga vežbaš i van motora? Ne. Čak sam, pre nego što sam ga probao na motoru, probao sam možda 2-3 dana sam pokušavao tako dok je stajao motor na štenderu. I on sam kao, daj, probat ću na motoru. Lakše je. Pa ne, nego jednostavno nema ništa od toga da vežbam u mestu to da radim. I dalje zvuči fascinantno, pazi, izvesti na ovako stojećki, stoji na glavi, kamo li... Ali sedim kontra, ne znam da li si primetio, sedim kontra okrenut. Da, ti gledaš u smeru u kojem se kreće motocikl. Da, idem u napred, a okrenut sam ka repu. Ne, čekaj, sad si me zbunio. Na ovo misliš ili na neku drugu? Da. Da, okej. Okay. Ali pre nego što uradim stoj na glavi, okrenut sam kontra. Aha, da ti sediš kontra, zapravo da bi mogao ovako da izvedeš stoj na glavi. Da. Jasno. I ti sad sediš kontra. To je pritom duplo komplikovanije nego da sam okrenut pravo. Da, to je telo, verujem da te vuče praktično ka tome da se okreneš u smeru kretanja, ali ti zapravo to ne činiš i onda se popneš ovako na glavu. Je li to isti parking na kojem si vežbao i kao klinac ili se promenilo? A ovaj veliki motor je mnogo bučniji i ono je tamo blizu centra grada i onda ne mogu s tim motorom baš tamo da treniram. Ovo je industrijska zona tamo, gde sad trenutno treniram. Nije baš najbolji poligon, ali je najbolji zato što je jedin koji ima. Ček, kako izgleda profesionalni? Po rekao si, ne znam da smemo da ulazimo u detalje, rekao si da si imao poligon snova. Da, jedan tu naš prijatelj mi je omogućio da kod njih u fabrici, u krugu fabrike treniram, a u međuvremenu su srušili taj poligon, tu su izgradili novu fabriku, to je proširenje i onda jednostavno nisam više mogao. Ostao možda, si bez asfalta. Da, tad sam možda najviše i napredovao, zato što stvarno imao sam parking ono 200 metara sa 50 i bio je nov asfalt i stvarno je bilo super. I tu sam najviše, ja mislim, i napredovao jer sam mogao sve da probam. Dobro, dakle, moramo da nađemo poligon. Da, a ja sam veće to u potrazi za poligon. Dakle, treba. Ali to je mnogo teško, prvo da ti neko da dozvolu. 200 puta 50. Ne mora toliko. Neki optimum je 60 puta 30. 60 puta 20. Puta 30. Dobro, to traži. Je i za nastupe i za sve. I da je asfalt ravan i da ima gripa dovoljno, da nije klizavo ili ne znam nije. Dobro, 60 puta 30. Upisano. Pa, sad, u potragu svi zada. Ako neko zna gde ima poligon 60 puta 30, a da je relativno blizu Zrenjanina, ja, da pišite. Ne znam, teško, ali teško. Ajde. Verujem da si sve najveći, pregledao. Najveći je problem što motor generalno stvara buku. I onda ne može baš da bude nekome pored kuće, jer ono, nije baš prijatno da ti neko tutnji motorom pored kuće. Da. Dobro, kako za kako koga? Kako kome, to. Vidi, ovde svi mašimo glavom. Moram biti realan, ne mogu da budem sebičan pa kažem šta im smeta to, kad stvarno smeta, stvarno pravi buku. Da, dobro. Još sa ovim izduvnim sistemom cenim da je baš onako lepo i zabavno. Dobro, čekamo onda planovi za 2022. Da li imate pitanja, dame i gospodi, udrite like. Dakle, udrite like, udrite subscribe, postavljajte pitanja. Rade, nećemo te još dugo zadržavati, znamo da ti je vreme dragoceno. Ne, ali... ja sam odvojio dan za vas i uvek ću odvojiti vreme hvala. Za vas kad, bude, hvala. Kad se dogovorimo, tako da nije nikakav problem. E, hvala. Pa vidi, morat ćemo da vidi. Ovaj UFC turnir, ja mislim da je mnogo bitan. Ne, to moramo da organizujemo. Vanja, nemoj da se smeješ. Vidim da se Vanja naoštrava, tako da morat ću da vratim sutra PlayStation već kuće. Smeje se onako šeretski, kao da je to već dobijena bitka, tako da rade, mislim da se ovde pali neki izazovi. Iznenadit će se. Jel ima nekih, pazi, nisam igra UFC na PlayStation, ili ima nekih posebnih poteza od borca do borca ili ne? Pa zavisi. Zavisi, ovo su kompleksni odgovori, dakle nema jednostavnih. Nije tako jednostavno. Da. Napuštene fabrike su rešenje, kaže Luka Bjelić. Pa, nadamo se. Mada ovde se vodi diskusija koja će se himna slušati. Ljudi, fokus, molim vas, tu nam je Rade, stand, sada, ko zna kada. Mi se nadamo da će nam doći da igramo igrice, ali
postavljajte pitanje šta god da vas zanima, ovo je ta jedinstvena prilika. Ja znam da ja imam još nekih stvari koje zanima. Kako tebi deluje taj trend da uvode u Moto Grand Prix vozači sve više tu zadnju kočnicu da je kontrolišu? Pričaš nam o tome kako ti kontrolišeš kvačilo, kočnica, gas. Kada pogledaš njih, koliko ti to zanimljivo sada iz te perspektive da u krivinama kontrolišu zadnji točak na taj način? Pa zanimljivo mi je, ali ne mogu da kažem šta postižu time, jer stvarno nisam ni sa kim diskutovao to i koliko im to znači. Sad, možda je i individualno od vozača do vozača, možda nekome odgovara, nekome ne. Sve zavisi verovatno od... Vidim da je sistem isti kao kod mene, po istom principu to radi, samo ne znam šta dobijaju time, a šta gube. Jer ipak jedan prst mora da im bude onda odvojen za to. Jasno. Drugačije se drže za motocikl i sve. Da, pa to menja, to su detalje o kojima se ne razmišlja, ali, na primjer, neki od mojih drugara koji voze superbajkove, ulične R motore, kada su videli prvi put izbliza Moto Grand Prix motocikl, frapirani su bili širinom upravljača. Nisu mogli da veruju, pa kao, čekaj, to je ovako široko, kao da je jelen uhvatio za rogove, to nije ovako... Nisu uski. Nisam imao priliku toliko baš da detaljno... A, pa moramo na Moto Grand Prix trku onda zajedno. Pa od sva tri dana koliko sam bio tamo, uspeo sam da vidim jedan trening MotoGP-a i sa ograde sam gledao Moto 2 trku. I to je bilo to. Pa da, dobro. To zvuči kao klasični profesionalni vikend. To često se nama dešava. Da. Šta ste videli? Ništa. Domaćinstvo, kafe, aparat i vozače koji intervjuišemo. I press center, i to je to. Zašto je sve tamo toliko ogromno, da dok stigneš sa jednog kraja na drugi, sad kada bih ja otišao da pogledam nešto, morao bih verovatno da trčim nazad ili da idem motorom da stignem, jer u pauzi vozim ja. I onda jednostavno nemoguće mi je da... Gde su te smestili kad si bio tamo? Si imao neku garažu, nešto ili... Ne, baš tu gde je bio taj Monster Rig, tu smo imali boksi sve. Mm-hmm. Inače, Branislav Dević pita da li si upoznao Rosija i mišljenje... Nisam, nažalost. Dobro, dakle, to moramo da rešimo da. Pod broj 1. Ne, Vrade, idemo na Moto Grand Prix trku. UFC je jedan dogovor, Moto Grand Prix trka je drugi dogovor. Da. Može? Može. Ok. Paziš da si obećao, sad tu pred ljudima. Idemo, vidi, u kombiju uvek ima mesta, samo znaš, mi smo obično u kombijima, nadam se da to ne smeta. Da, tako ja isto imam svoj kombi. To ti kažem, idemo u kuća karavanu. Kuća putujuća, da. To je kuća putujuća, bukvalno kuća putujuća. E, išli smo sad do Valencije i nazad. Morali smo. Pa da, nije to strašno. I to što kažeš. Ja sam išao sam do Litvanije. I stvarno, koliko je to kilometara? To mnogo. Je... No... Još je gore kad pogledaš na karti, gde si? dobro. Vanja, jesi ti položio vožnju? Nisam. Jao, polaži. Kako misliš da... Ja hoću za motor, ti si rekao... Za motor? Postoje. Kako? Ti si rekao pravila postoje. Dakle, ideš prvo na motor. Dobro. Ti si rekao kaciga... Kaciga? Šta sam rekao? Kaciga, rukavice, moraš da imaš. Sve. Moraš da imaš. I jakno. I jakna, naravno, vidi, kaciga glava, ali kad se padne, obično shvatiš šta je trenje na rukama prekasno. Tako da, nemoj da vežbaš to. Rukavice, ne znam, i meni je prijatnije da vozim motor u rukavicama nekako. Možda sam i navik. Možda je navika. Da, ali nekako tako mi je najprijatnije. Ali topla preporuka. I ima još jedno pitanje. Šta misliš o Ducati u sledeće sezone? Pa, sad ovako, ne znam, mislim da im je malo falilo ove godine. Negde su zakasnili sa neđima, ali mislim sigurno su, ako ne, favoriti ono posle Quartarara, ja mislim da su ono najveći favoriti za titulu. Konkretno mislim na Banjaju. To je to, Quartararo Banjaja, ali gledajte Martina. Gledajte Martina. No, opet privatan je tim, pa sad ne znam kako će se, koje će im biti mogućnosti, zato ajde, jasno. Ne isključujem Martina, ali opet privatan tim je privatan tim. Dobar komentar, to je ono što smo pričali. I uvek je tako bilo i to sad... Pa tako će biti uvek. Tako će uvek i da bude. Ono što je njemu, ja mislim, igra da pokaže ove godine da je šampionski kalibar, ako ne osvoji titulu, da Ducatiju jasno stavi do znanja. Ako me ne zadržite u fabričkom timu, odoh. Da, će otići u neki drugi fabrički. Tako je. Tako mi, to mi prosto tako delo. Inače, Boris Trutin pita, pozdrav za budućeg penzionera, koliko blizu su Moto Grand Prix vozači da izvedu ovako nešto? Da li si ikad video nekog od njih da uopšte nešto ovako i radi? Video sam da se voze na zadnjem točku. I to je to. Da, nisam video da nešto sad prave ovako. Ja mislim da bi im to tek zabranili ugovorom. Dovoljno im je što ih puštaju na motocross, na dirt i na superbike. Pa dosta se i povređuju na motocrossu, pa i to. Na ovom, kako se zove, pa, no, znaš šta dirt mislim, bike-ovi, na dirt bike. Pa to, ne znam koji bi bio prevod za na to. Na tom flat tracku, da.
Flat track, da, da. Jeste, to je flat track, to je razlika, ni motocross, jel te, idemo motocross, idite u Deliblatsku peščaru pa vežbajte, a mislim ne idite, nego da, da. Vi nađite pravo mesto za motocross, ali flat track je bukvalno ravna staza i to Ameri baš vole da voze i to ideš u krug, ideš, to je kao speedway praktično. Da, ali sad mislim da su oni malo napravili neku korekciju toga, pa mislim da su napravili neke krivine što su napravili tamo. Pa ono što sam video, Marquez, na primjer, prema što se povredio, je počeo da vežba krug u desno. Pošto se stalno vozio krug u levo i toliko ga je izvežbao da je počeo da vozi krug u desno, da bi bio podjednako brz i krivinama u desno. Pa evo, to ima smisla. Da. Mislim da je čak i za njih nemoguće da treniraju na MotoGP motorima, tako da ili voze ove motore koji su za superbike ili treniraju na motocrossu, tako da. Da, ali ovo, ja stunt nikad nisam vidio da ih kod njih pokuša, mislim. Ne, nisam ja, vidio sam se voze na zadnjem, ovo nisam vidio. Pa i stopi, ono, mamola, razgati oglu i Miller, i to je to. Da. To. Ovi ostali baš ne. Ali verujem da im, ne bi im bilo strano uz neki trening i to, verovatno bi odmah shvatili kako to funkcioniše. Ipak žive na motorima. Imamo im pretnju, Branislav Dević, nemojte da dođem da vas preslišam u tom UFC-u. Branislave, pa friendujte Infinity Lighthouse ili se priključite pa ćemo da vidimo. Ali nemojte posle ako stara garda ovde pokaže neka znanja. Do kraja podcasta ćemo imati 100 ljudi za turnir. Za UFC turnir. E, nije to loša ideja. Infinity Lighthouse organizuje UFC turnir, pošto to ima veze sa našim emisijama neviđeno, ali to je lepota zabave i u krajnjem slučaju možemo da radimo šta nam se radi. Tako da, Branislave, nemojte, možda će se to i desi. Inače, Zlatko konstatuje da su Johan Zarko i Karl Edwards u NASCAR-u jedini radili salto unazad i niko drugi. Ne znam, ali da, Zarko slavi salto unazad svoje pobede. Pa i Edwards jeste radio salto unazad, ali... Pa eto, i Zarko je super vozač i stvarno mislim da je vrhunski talent, ali mislim da jednostavno nije dobio svoju priliku da se pokaže onako kako se pokazao u Moto2. Gde je bio onda neprikosnoven. Pa dve godine za redom, da. Ali to je sad ta nijansa. To je taj jedan... I rekao si, privatni timovi, mada on bio u fabričkom KTM-u, ali neki drugi KTM, bio je nestrpljiv, svašta se tu dešavalo. Da, neke njegove odluke jednostavno. Jeste. Inače, pozdravimo od Hajduka i Uskoka. Hajduci i Uskoci, nismo vas zaboravili, samo je puno stvari koje imamo na spisku, to do liste poveća. Pozdrav gospodinu u studiju na kraju univerzuma i da li ste primetili detalj iz Venecije kada je Ronaldo Nazario de Lima mahao na... kraju trke Rossi, na kraju Rossijeve poslednje trke. Naravno. Naravno, oni su veliki prijatelji, to jest Ronaldo, što kažu originalni Ronaldo, ne da. Fake Ronaldo. Mada... Debeli Ronaldo. Ma, ima Zuba i drugi Zuba Ronaldo. Okay. Da, tako ga često zovu. Frizura Ronaldo. Frizura Ronaldo. Sećaš se. Ne, pa da, ali ne znam ko je rekao, kada tvoja devojka spomine Ronalda, a ti pomisliš ja sam pravi Ronaldo. Jer ovaj drugi Ronaldo je mnogo zabavniji, očigledno, suprotnom polu. Elem, kaže, da li smo videli? Naravno da smo videli, pa oni su... Pa i Rossi je inače navijač Intera. Jest, veliki navijač Intera. Nosio je svojevremeno i materacije u dres i svašta su, baš su ljubitelji. Materaci čak ima i tetovažu njegove kacije. Jeste. E da, tetovaže, nismo te pitali, šta sve imaš od tetovaža ako smeš, želiš da podeliš sa nama? Pa svaka, ajde ovako ukratko, svaka tetovaža je simbol nečega, tako da... Ne, pa izvidi, ako intimno ne moraš da deliš sa nama, prosto nešto što se vidi... To su neke stvari koje meni znače i volim kako to izgleda meni. To je jednostavno individualno, da li voliš ili ne voliš. Ne, moramo da... Bo vidi, meni je bitno, ako je čovjek srećen, to je dovoljno. Svaka simbolizuje neki, da kažem, period ili moment u životu koji meni je to drag, bitan i to i stvarno... Volim, lepo. Da im te to važu. I gde ide Lab 76 posle ovog studija? Reći ti posle. Sam sam zaslužio, hvala na tome. ali dobro, da, ali znali ste divno i ako dobro vidim ima tu prijatelji, postoji porodice, to su lepe stvari. Ali da ne otkrijemo previše, to je prosto deo, što ti kažeš i Fabio Quartararo donio jedan deo kulture koji da, nije se toliko često podivio. Baš mi je interesantno to da gledam i njegove objave, ono kada su ga kaznili zbog otkopčavanja. Da, što jednostavno nije njegova krivica i to, ali... Ali pravila su pravila. Equipment failure. Da. Da. Šta? Da, ali mu se otkopčalo tokom trke.
to, zato su ga kaznili. I ona njegova objava posle gde se slika u nekom šorcu, kupaćem i bos sa nekom kacigom. Kao, to mi je onako bilo simpatično. Baš mi je drago što nije ona počela da se izvinjava nešto i to, nego krenuo na zezanje. Da, inače Luka Bjelić kaže, novosadski ljubitelji motociklizma obožavaju Radeta, pozdrav iz Novog Sada. E, pozdrav za njih. Pozdrav za ceo Novi Sad. Pitanje, šta misliš o Bastianiniju? Pa... Enea. Ajde, sad nemam neko posebno mišljenje o njemu. Onako, divim se svakome ko stane tamo na crto i to, jer stvarno mislim da su to... To su jednostavno najbrži ljudi na svetu. Jednostavno, stvarno imam respekt za svakog dana. A to je možda to. Mi sad neko nije interesantan, ne konkretno ovo, nego da, ovako, naravno, da. Ali za stvarno za sve imam respekt. Da, evo pitanje, Muki Alex, gdje je link za glasanje vozača godine za Moto Grand Prix? Stiže. Da, nemojte ništa da brinete, stiže. Da imamo, pošto imamo glasanje za najbolje za vozača godine Formula 1, sad imamo i za vozača godine Moto Grand Prix, tako da nemojte da brinete, stiže. Inače, dobro, ovdje sad da ne otkrivam ko je za koga glasao. Pravi Ronaldo, nisam to znao. Ne, mi ne koristimo, ali se šalimo, pošto to je nešto što se koristi, poštujemo mi sve. Inače, pitanje, koliko dugo ti traje stopi? Da li si nekad meri u sekundama ili metrima ili kako god? Skoro smo, kad smo bili na treningu, jedan drugar ja merio i početnu tačku i krajnju, ali sad ne mogu da se setim koliko je bilo. Okay, to... Nešto je bilo oko 50-ak metara, ajde na pretem. Između 50 metara. I 60 je bilo, ja mislim. Ali nije to sad bilo ono da probam koliko najduže mogu, nego jednostavno samo nas je interesovalo koliko je. Pa nisam nikad baš probao koliko najviše mogu. 50 metara, okej. Okay. Eto, 50 metara ajde, na prednjem točku. Ajde, da kažem da znam da toliko sigurno mogu. Sad ćemo da pošaljemo Topraku. Vidi šta mi možemo, mi se krijemo iza Radeta, znaš, kitiš se tuđim perijem, ali svaka čast. Ali ne vozi ni on malo. Ne, ne vozi. Pritom vidim ja po brzini kada se zaleće, vidim da znaš šta radi. Ne, vidi, ono je ozbiljno, ti to najbolje znaš bolje od nas, ali vidiš prosto umetnost na delu. Vidiš, a drugačije nego Miller, Miller onako koči iz sečega na momentu, ovo je baš putuje na prednjima. Mamola stil, da, a ovo je vidi se da je prefinjeno, da. I da baš ima osjećaj. Jedva čekam da ga vidim, vidim nešto su najavljivali, postoje mogućnost da u 22. Bude test vozač u Moto Grand Prix u Yamahi, pa da, možda mu i to u RNF-u. Da, i s obzirom da je takva situacija sa ugovorima, moguće da 2023. bude u Moto Grand Prix. To su neke nove informacije, tako da... Lepo. Mislim da i zaslužuje, sad vidjet ćemo kako će ova sezona teći u Superbike-u. A prekinuo je jedan period. Sad su se svi naoštrili da mu skinu. Prekinuo je jedan period koliko je Rea bio prva godina za redom, sad je on presekao je to ipak. Nije šala. Isto je jako zanimljiv način bio do posljednje trke sezone, to je do posljednje trke čovog vikenda i tako dalje, baš onako zaslužuje svu pažnju i eto sad je prilika da neko drugi skine njegov skalp, može da bude baš interesant. Pa dobro, to je pokazatelj nekim novim momcima, ej, može kralj više, nije onaj kralj, sad je neko novi kralj, pa sad Johnny Reandal će da se vrati na vrh, jer to je... Ako pogledaš, jedan od najtežih momenata, kad dođeš do vrha je prvi težak moment, drugi težak moment, možda i najteži, ostati na vrhu, ali mislim da je još teže zapravo kad te skinu sa tog vrha, pošto si bio na tom vrhu. A ostaje u priči. A ostaje u priči. Johnny i dalje tu. Da. I sad je pitanje kako će on to da prihvati. To, nije se povukao dok dobro, je bio je najbolji, slična, pa da kaže bio je neprikosnovan. Slična priča kao i Formula 1, bukvalno. To je to. Bukvalno taj način, da. Bukvalno, da. Pa imaš na neki način i Markeza, ako se vrati. Da. Osim Sebastian Ožije, on. Dobro, Ožije. On odradi, Ožije, da, da, Ožije on ne popušta. On doktorski odradi, da. Da. Ali vidi, godina otpisanih, povratnici. Ne, povratnici. Ne, biće jako zanimljiva sezona. Hamilton, Marquez, Rea. Opa, sljedeća godina, bit će luda kuća u nas. Ja mislim da će za ljubitelje automoto sporta biti možda jedna od jačih godina. Trljamo ruke, bit će fenomenalno. Inače, imaš pitanje za šta predviđaš, pita Miloš Bošković, šta predviđaš Joanu Miru posle tituli i trećeg mesta ove godine? Pa ne znam, činjenica je da Suzuki radi dobro. Bar meni tako deluje. Možda je i on jedan od... kontendera za titulu. Vidi, on ima... Onako siguran mi je vozač. Stabilan, stamen. Jednotno ti znaš da će on biti tu. Da su jedine šanse da ne bude tu da napravi neku... Ako se drugi ispromašuju u nekoliko navrata, eto njega. Dobro, ja sam Srđan iznenadio pre par podcasta.
Quartararo, Banjaya, Mir. Da, da, da. Meni je to ono top 3. Da, da, ali ste u pravu. U pravu si, jer Mir jeste čovek koji, kad pogledaš i sabereš sve, oduzmeš koliko god delovao manje fascinantno, eksplozivno. Ali on je maksimalno iskoristio ono što ima. Jeste, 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 on je izvukao maksimalno. Ono što mu pruže, to je to. Bilo onaj Katar, stvarno teško zaboraviti šta mu se desilo. To, je u stvari najbolje jeste pokazalo šta on nema u stvari. Nema tu maksimalnu brzinu tog motocikla i on ne može to da promeni. Ali činjenica je da mnogo napreduje i pitanje šta će napraviti za sledeću godinu. Jeste. E pa to je. Na Suzuki je, ne na njemu. Da, kada to spominjete, inače za šest nedelja. Izvine, isto je priča kao, kao i sa Martinom. Na ekipama je da ih zadrže tu. Jeste. Oni će ići dalje ako, ne dobiju adekvatne aparate. Pa vidi, ja mislim da Honda i tekako gleda sada na sve strane. Jer Honda jeste najugroženija. Jedna godina je izgubljena povredom, druga godina je izgubljena posledicama te povrede i novom povredom. Treća godina ako se izgubi, ti sada već dolaziš do toga da ćeš uskoro pola decenije imati koje su izgubljene. Koliko god je Marquez doneo ekipu, u jednom momentu će ekipa morati da kaže ok, mi moramo da idemo dalje. A dalje gledaš Raula Fernandeza, gledaš Joana Mira, gledaš Jorge Martina. I sva trojica su Španci. Repsol će biti vrlo zadovoljan ukoliko bude neko od njih trojice izabran. Da, ali mislim da Honda osim Marqueza nema nekog vozača koji je sad direktno ono kontender za titul. E, to je sad to taj, je problem. To je njihov problem. Imaju samo njega jednog i sad to je to. Pri tom to naš problem sa Marquezom ne traje kratko, a oni ništa nisu radili da, se osiguraju da pronađu drugog vozača. Yamaha opet ima i Morbidellija koji je pobeđivao, bio je prvak u Moto2, tu je blizu. Ma, Yamaha ima titul i Superbike i Moto Grand Prix, tako nekako tiho je došla do neverovatne situacije da ima tako dobru grupu vozača da, bukvalno mogu da biraju. I ne samo to, Yamaha je ušla u Moto2 kategoriju. Dakle, Yamaha se koliko god je izgledalo kada ne zna šta radi, Yamaha na kraju dana je ozbiljno postavila svoje pozicije. Baš je ozbiljno postavila stvari. I naravno dobila je najboljeg stunt vozača na svetu u svojim redovima. Tako da, hvala. Pa, molim te, vidi, preistrasno ili ne, mi rade stunt, tačka, tu se završava. I ja sam ozbiljno, pazi, mi smo krajnje navijački nastrojeni i uvijek ćemo gledati i te podržimo. E, ali znaš šta mi smo da promenimo za sledeću godinu? Da mnogo više budemo u kontaktu, šta god da radiš, gde god da ideš, da budemo u kontaktu u smislu, da prenesemo gde si bio, šta se događalo, pokažemo fotografije, čujemo se s tobom preko Zooma, kako god, ali da ne, 5 minuta. Što sam rekao, uvek ću naći vremena da dođem, da se ispričamo, eto da ljudima prezentujemo to što je novo je. Vidi, ono što je cilj jeste da ovo ne bude, videli smo se jednom godišnje i to je to. Jer onda mi ne radimo naš posao kako ga mi zamišljamo. Jer mi hoćemo zaista da se automotosport podigne na viši nivo u kontekstu onoga što mi možemo da uradimo. Bukvalno šta mi, a mi smo mediji. Dakle, kako god da pogledamo, mi smo neki mediji. Ako mi ne pričamo o tebi, ako mi ne pričamo o nekim novim klincima, klinkama, u auto, motosportu, ko će da priča? Ima tu mnogo ljudi koji se razumeju u celu tu priču i koji su dosta predani toj priči. Treba i njima dati mogućnost da eto, iznesu neko svoje viđenje cele priče. Što da ne, ja sam uvek tu za sve što ima smisla. Vidi, i ako imaš neki predlog koga misliš da bi trebalo da pozovemo, koga treba da čujemo, samo nam napiši, baci poruku, reci, ej ljudi, momci, devojke, ovo su ljudi koji bi trebalo da se pojave. Već sam rekao, ajde, za Martina sam već rekao, mislim da bi to bila super emisija, tako da, eto, on mi je onako prvi pao na pamet. Ne, već radimo. S Ivicom, kažete, pričali smo prošle njegovim ocem i držimo palčeve da ćemo se vidjeti. Da, zaista, bismo volili da čujemo Martina, već izrastu ozbiljnog momka, mi kada smo ga poslednji put videli, bio je tinejdžer, sad je već momak, pa da, sad, pravi momak. Jel se sve u redu? Ne, pratimo nešto. Pratite sve, nešto, okay, ili zastava u pitanju, okay. Ili... Zastava. Za koga navijaš u futbolu? Ili imaš neku ekipu? Ne pratim uopšte. To je moj čovek, vidi. Deki ima svoju zastavu. Ali sam trenirao futbol. Stvarno? Da. Šta si igrao? To celu osnovnu školu. Igrao sam levo krilo. Opa, prodoram to, brz. To. I? A nešto, samo prestao da me interesa. Ustao sam jedno jutro i treniram futbol. Treniram futbol, više pratim MotoGP nego futbol. Nisam ono, posljednje, u tom nekom krajnjem periodu nisam imao pojma što se dešava. A gledaš Moto dvojke i Moto trojke ili fokus na kraljevskoj klasi? Kako kažem, zavisi kako stignem. Uglavnom, ne stignem da gledam. Uglavnom, u to vreme idem ili da treniram ili nešto i onda premotam, pa kako kada. Dobro, ali Moto E ne propuštaš.
Ne, da, to, bukvalno o tome ne znam ništa. Da, ali dobro. Ali činjenica je da je to budućnost, da će to sve više i više imati nekog udela u celoj priči. Pa da. Prosto to je, ajde, neću da kažem ni budućnost, to je već tu. Ducatijev ulazak je već označio da na ulaze na taj takozvani mainstream, da ulaze u glavne vode. I to govori neke stvari. Govori baš mnogo. Pazi, novi motocikl Ducatijev. Vanja, vidjet ću ti, pošaljem nove fotografije ako bude mogao. Zaista izgleda impresivno. Da ne piše električni motocikl, ja nisam siguran da bi iko znao da to nije benzinski, da to nije sus motor praktično ispod toga. A nije. Sad ću da vidim da li mogu da nabavim fotografije. Vanja, daj ne, mi... Ne, nisam vidio stvarno. Izgleda impresivno, zaista. Ima nekoliko fotografija, te stigao je Michele Piro. Naravno, Michele ga je i tekako hvalio i rekao je, izgleda kao da je... Sad ćemo to da... Evo, ja imam, ja si našao, mogu ja da pošaljem. Ako imaš, molim te samo, ako nije problem, da vidiš prosto kako izgleda. Zaista zaslužuje da mu se posveti makar par minuta, pošto... Ćemo na Slack, Vanja. Vanja, hoćeš na Slack? Vanja ni ne priče, samo nas pogleda. To je brzi prenos informacije. Media House Ducati. Evo ja skidem. E, si uspio, super. Vidi, zaista da ne znamo da je električni motocikl... Ne, znači vidim, nisam vidio da sam... Evo za minut. Pojma. Pratiš američki fudbal možda? Ne. I neki još sport? Ne. Ne, dobro. Gledam motocross vreme na vreme. I to je to. Dobro, motocross... Ili voziš motocross, ili voziš bilo šta? Ne. Zna se, fokus. Volao bih da probam enduro. Dobro. E, to pratim, na primjer. Znači, ali sve je to motosport. Enduro mi je interesantan. Super. To bih volao da probam, a ovako osim ove druge sportove ne. Da, inače, prošle godine imali smo Gabora Saga Majstera koji pričao baš o Dakaru, na primjer, pa je pričao o nekim stvarima koje su potpuno drugačije, kako se vozi Dakar, kako se pristupa nekim stvarima, to nam je bilo zanimljivo da čujemo. I, pa evo i Danilo Petrović koji se sprema uveliko za Dakar. Uskoro da, sad će voziti Danilo Petrović. Ja mislim na enduro kao hard enduro. Ne, mislim, nisam čak ni na to, nego samo konstatujem koji su ljudi koji su nam dolazili i koliko to sad zanimljivih momenta ima, pa nam je Dakar prosto ostao u sećanju nekako kao nešto što je... Ajde, drugačije. Jednostavno, koliko disciplina postoji u motociklizmu. Ti si stunt vozač. Ovo su vozači na kružnim stazama. Dakar jedno. Kada govoriš o motokrosu, enduro, ja mislim da sam poslednji prenos enduro radio još, ne znam, 2007. 2008. na Eurosportu, čini mi se da smo to radili. Ali sledeće godine mislim da će jedna trka svetskog šampionata u enduro biti u Srbiji. Ne znam da li ljudi to znaju. Nismo ispratili, moram da priznam. To je super stvar. To moramo da ispratimo. A to bi se trebali da ispratite. Ne, to moramo da ispratimo. Mislim da je u kalendaru sad. Čekaj da vidimo za kalendar za 2022. Samo moment, molim te. Poslednja informacija je iz septembra ove godine. Da vidimo šta kaže. Šampionat sveta. 19. maj 20. Srbija. Znači, hvala. Dobra informacija. Dobra informacija. Opa, ovo moramo da ispratimo. Hvala, Rade, nismo ovo ispratili. Naš propust u svakom slučaju. Da, evo, kalendar kaže da je spremno. Samo da proverim. Jeste. Kaže, to je to. Stvarno svaka čast ljudima koji organizuju tu trku da su stigli do jednog takvog nivoa da će ispuniti uslove za svetski šampionat. Da, koji nisu mali. Ne, to je ozbiljna rigorozna stvar, kao i VRC i Hrvatska. To je isto. To je taj nivo. To je pre svega ogromna pohvala organizatorima za napor da uopšte dobiju te takmičenje. Znači da ljudi dobro svoj posao. Tako je, tako je. Čekaj, ovo mora da se zapiše. X-Cross, to je Cross Serbia, tako da to ćemo morati da ispratimo. E, pa Rade, hvala za ovo, mora da se isprati. Da, inače, pa dobro, dakle, enduro ti je zanimljivo. Pa, znam da smo radili dvoranski enduro, to mi isto bilo zanimljivo kad napune dvoranu. Da, to je. To isto super. Meni makro bilo zanimljivo kad spakuju debla i kad sve ubace unutra i onda gledaš ne, enduro. Ne, super mi je, enduro mi je baš super. Kako vozi, kao, okej, okay, naravno u Španiji, gde bi drugi... Pa, da. Da, ko ne zna, ljudi, Španci su zaista veliki, ludi su za motorima. Italija i Španija, svaka na svoj način, ali Španija pogotovo, ta dvoranska takmičenja njihova, pa kad gledaš i Tonija Bova, na primjer, kad gledaš takmičenje,
To je fenomenalno. Da li je indoor, da li je outdoor, ti gledaš Dagi Lampkin, ko se seća Dagi Lampkin. Evo, pogledaj Ducati ovaj. Sad. Jel možeš da... Evo imaš možeš iza. I ovde, imaš i... Da, stvarno ovako kada vidim... Ovako kada vidim, nikad ne bih rekao da je električno. Da je elektron. Da. Baš je, i pogledaj tu ugljeničnih vlakana koliko je, koliko hoćeš. I testira Michele Piro koji je... Ne, rekao bih da je super bike motor sad ovako kada... Bukvalno, tako su ga spakovali. I sad želimo da vidimo konstrukciju ispod. Da li je noseći element motor, da li je povukao na Panigale, a nije. Gde su šta stavili, gde je baterija. Ne, potpuno mi izgleda... Izgleda moćno. Meni makar izgleda zaista moćno. Primetio bih da nema auspuh ili tako nešto, ali tek kada bih se zagledao. Pa to. Do tog momenta gledaš manje više sve je prilično slično. Jedino što ispod repa nema ničega, nema topova, nema... Ne, znaš kao, gde vam je izduvni sistem? Nema. Nema. Ovde ne. Samo da ga rashladimo i da smanjimo težinu baterije. Otprilike to je to. Znaš, a to mi je zanimljivo. I zanimljivo je zaista iz perspektive obratnog momenta. Da. Pošto to je ono što impresionira kod električnih motocikla, ta kriva obrtnog momenta. I naravno da vidimo da li će biti promjena stepena prenosa, neće biti promjene stepena prenosa. Elektromotor ne podrazumeva da nema transmisije. Može da ima, ne mora da ima. Zavisi kako su to, kako su rešili da zapravo izvrše prenos. Zavisi kakav će pravilnik da bude za to sve, kako će oni to sve da organizuju. Ja sam fasciniran da je Ducati već izbacio motocikl. Jer mi gledamo, to je najavljeno pre mesec, manje od jednog meseca. A dobro, da, to je... To ko zna koliko su spremali. Ko zna koliko se to kuvalo. I ono što smo pričali, koliko je bitno da ovaj, zvučna imena dođu u taj šampionat, da bi ljudi ovaj, počeli to malo više i da prate. Jes, zaista je, ovo je fenomenalno. Okej, okay, i ovo... Ali generalno priča, to je neki mainstream koji je njima potreban za njihov marketing, ali eto, okej. Okay. Ovaj, mogu da budu zanimljive trke kao što smo videli prošle godine. Pa dobro, lepe stvari. Ok, rade ovo za hard enduro, hvala. To su dobre informacije, vidi, ovo moramo sada da rešimo, da pozovemo ljudi, da se ispričamo, da najavimo taj događaj, da vidimo šta se tu događa. Eto, ideja za nekog narednog gosta, da bude neko od organizatora. Da, to, hvala, rade. Apsolutno su zaslužili. Ok, preporučuju si Martina, to smo već krenuli. Hard enduro ekipu, ok, to ćemo da se bacimo na posao. Tim Geisera je donekle spomenuo. Ok, da. Ok, vidi, polako se slaže spisak ljudi koje treba pozvati. Hvala. Ako imaš još neku želju, udri rade. I mi smo ti rekli. Udri like, udri subscribe. Da podelite ovaj video sa vašim prijateljima ukoliko želite da se širi priča o automotosportu na ovim prostorima. I ima još jedna stvar. Obećali smo sledeće godine, idemo zajedno u domaćinstvo VR46 ekipe. Kažem, pazi šta obećaš, ja sam spreman. Ja sam ti rekao, dakle, mi kada budemo na trci, naravno, ako ne budem ni na jednoj trci, ali plan trenutno postoji da se ide na trke, tako da... Ne, COVID jednostavno remeti. Ko zna, možda se samo i sretnemo negde, vidjet ćemo šta će donesi sledeće godine. To vidi, to bi bilo lepo. I onda da pitam Dornu, ok, sad kada smo sa našim kamerama ovde, ili smemo da snimamo? Ne. Pa verovatno. E, ali vidi, mi imamo nalepnice. Mi imamo nalepnice, imamo pravo da snimamo. To je čuveno, ko ima nalepnicu, to je jedino što ti gledaju na kameru. Imaš li nalepnicu? Imam nalepnicu. Okej, to je kao da si, ne znam, posebno čudo od čoveka, imam nalepnicu na kameri. Ali to zaista tako, koliko nemaš... Ne, zaista je sve jako, jako rigorozno. Jeste. O, dobro, vidi, upa, onda čekaj, ti imaš jarobne treninge, trčanje ili nešto slično? Pa sve je nekako vezano za teretanu i za... Deki ja neviđeno trčimo. Znam na što misli, pa ću objasnit ćete. Deki ja neviđeno trčimo, tako da oko staze jedan. Ti dok ti dva, mi jedan krug. Aha, tako da. Bez brigi. Dobro, Rade, da li sam propustio... Da, čekaj da. Pitanja, da li sam propustio... Dakle, ko će da izdrži 90 dana? E da, hteo sam da kažem jednu stvar. Za 6 nedelje su prvi testovi Moto Grand Prix u Maleziji. Međutim, vlada Malezije je izbacila nova striktna pravila po pitanju COVID-a. Tako da ne znamo da li ćemo posetiti Sepang kada reč o Moto Grand Prix ili ne. Navodno, onaj ko dođe, ukoliko ne ispoštuje neka pravila ili čak i ako ispoštuje određena pravila, mora da nosi digitalnu nanogicu sa sobom da znaju u svakom trenutku gde se nalazi. Tako da će biti vrlo interesantno pripremiti se za taj test. Mislim da će biti to pomeranje tog testa, a što jeste problem. Jer
Ukoliko budu išli u Katar, videli smo da za Peščanu Luje prave ozbiljne probleme. Katar nije baš tako jednostavan za testove. Malezija bi bila idealna, ali bojim se da smo opet tu pod jednim velikim znakom pitanja. Omikron soje očigledno da ponovo remeti sve moguće planove. Ne znam, kažem, uglavnom sve zavisi što se planova tiče, mislim da je sve vezano prvo za COVID, tako pa je. Za sve ostalo. Jeste. Nazdravlje, da, na. Boris Trutin nešto kaže, Srki, ne važi nalepnica Lab 76. Još, samo polako, još. Da, ima jedan komentar, kad će medijsko sponzorstvo ugovor sa Radetom? Tu je Rade... To ti je tema za razmišljanje. To je tema ozbiljna za razmišljanje. To subject će mi da... to contract. Subject, da. Subject to contract. STC, to moramo advokate, da sednemo i da se dogovorimo sve. Sad je sve profesionalno. Ne, ali to je dobro. Tako sve treba je biznis. Da, da, pa vidi, pa znaš kako, idemo ka tome da... Samo je bitno se ne izgubi duša u celom tom, celoj toj priči. Postoji kriva gde je to, gde su te stvari spojene. U jednom momentu, ako pređeš, onda ode u... Da, ono glavno... Ako zaboraviš zašto si tu došao, to je ono što je problem. I to ne važi za tebe, nego generalno. Kada se prosto izgubi... Da znaš zašto to radiš, da si stvarno na kraju dana zadovoljan s time što se napravio. Ali prvo 3F, pa onda sve. Da. Tako je, prvo 3F. Friends, fools and family. Zapamtite, to je zlatno pravilo. Tako da, okej, ukoliko nemate neka pitanja, ovde je diskusija sada već, mislim da si potrefio po pitanju toga. Diskusija je trenutno u Moto Grand Prix, ko će da osvoji titulu. U svakom slučaju, udrite like, još jednom ću vas pozvati, pre nego što se polako li sigurno odjavimo. Rade, hvala ti za vreme. Više od 2 sata si nam posvetio, znamo da nije malo, ali zaista hvala. I jedva čekam da vidim šta donosi 2022. Ja se nadam da smo uspeli malo da približimo što tebe, šta se radi na stunt motoru. Ali znaš šta ćemo da uradimo u sklopu priprema sledeći put kada nam budeš dolazio? Mi ćemo, čujemo se nas dvojica, pa ćemo mi da od tebe uzmemo sve informacije koje nismo mogli da izvučemo od Radeta, pa ćemo mi da ti postavljamo sva pitanja da mi ispričamo tvoju priču iza kulisa, a ja mislim da mi treba pričamo sa 3F i sa porodicom i sa prijateljima i sa onima koji su te podržali. Možda čujete iz njihove perspektive kako to izgleda. Kod tebe sve delo tako jednostavno. Ja sam seo na motocikl i... odvezao se. A meni je to stvarno tako, nekako, toliko sam se saživeo s time da jednostavno to mi je onako svakodnevnica. Kad si rođen za nešto? A ne mislim da sam rođen, mislim da sam uporan. Ma dobro, ali pazi, tebi se rodila ideja kada si video nešto. Znaš, nije to samo upornost, to je talent mora takođe da postoji. Dobro, mislim da je mali procenat talent koliko je upornosti i strajnosti. Sada. Ne vredi, ta skromnost, skromnost je na 100 upaljena, ne, na 11 si postavio skromnost. Ne, ja stvarno, to je moje mišljenje, možda neko misli drugačije, ja mislim da je samo do toga. Ništa, mi ćemo da nađemo ove što drugačije misle, pa ćemo to mi da popišemo, pa ćemo mi to da izgovaramo, ali Rade, uvek je zadovoljstvo tebe videti, pričati sa tobom i zaista, ja te ne poznajem toliko, ali svaki put kada se sretnemo, toliko je nam pristojan, kulturan, kultivisan čovek koji je povučen, ali ne na jedan, ti nisi lažno skroman, ti si ti. Ja samo pričam stvari onako kakve jesu. Ne umanjujem svoj uspeh, ne veličam ga, samo kažem tako je kako je. Ništa. Mislim, niko drugi ni ne može da umanji to, ipak je to jedinstvena stvar, ali opet... To ćemo mi. Da. To prepusti nama. To ću prepusti David, to prepusti hiperbola i ostalo prepusti. Bukvalno, to je naš deo posla. Vidi, ono što mi vidimo iz naših očiju jeste potpuno oduševljenje i ja se nadam da ćemo mi doći da ti snimimo uživo kada radiš neke stvari, jer stvarno mislim da treba približiti sve što si učinio i način na koji to radiš na jedan poseban način. Prvo tebe kao čoveka, mislim, nadam se da je publika imala priliku te upozna, a onda da približimo i to što sve radiš i neke stvari koje možda ti ne vidiš, ali vide tvoj bližnji, pa ćemo da iskoristimo njihove reči. Uvek imate poziv da dođete i da snimimo eto, neku emisiju kod mene kući na poligonu za trening, gde god, kakve god ideje imate, ja sam tu uvek za vas. Ideja ne manjka. Tako da potrudit ćemo se da to realizujemo. Malo da se prolepša vreme, pa da onda Havajka bude, svi imamo Havajke. Da. Jel, dao si mi ideju, znate šta, mi moramo da proizvodimo ove košulje Havajke. vidim da ti se sviđa moja košulja. Vidi, obožavam takve košulje, ali pošto sam sada stalno u Lab 76,
Ako nema takvih košulja, onda ne mogu da ih nosim, ali... Kupit ću ti ja jedno. Vidi, moram onda da zašim Lab 76. Da, nek te našim tu. Ne. Hvala. Rade, zadovoljstvo. Zadovoljstvo je moje. Sa nama. Deki, imaš još neko pitanje? Ne, ja sam uživao, stvarno bilo super. Ne, zaista je zadovoljstvo. Spremi se za UFC. To, vidi, to moraš da dođeš. Vi se spremite. Ovo je, je li počeo to od one, je li počelo sada? Vidi, Vanja je samo rekao, važi. Nonšalantno. Ljudi, mi ćemo se spremiti za taj UFC. Nas ste uživali, rade stunt. Bukvalno, ja ne znam, meni je, svaki put kada pričam o tebi, doći će nam rade stunt. Dobro, kako se čovjek zove? Radislav Mihajlov. Da. I onda kažeš, čekaj, to je Radislav, ali gospodin Radislav Mihajlov, hoće jedan virtualni aplauz s naše strane, jedan ogroman odavde aplauz, svaka čast za sve što radiš. Nema nas mnogo, hvala, ali verujte, baš i od srca. Ljudi, budite dobri, mazite se i pazite se, uradite nešto lepo. Vanja, udri muziku da se odjavimo u stilu. A ne, Vanja je, a, to za Radeta, to. To je publika sa svih strana. Tako je bilo u Asenu. Da. Tako je bilo u Asenu. Valja, udri muziku, pa lagano da se odmljavljamo i pozdravljamo. A vi udrite ljudi like, udrite subscribe. Ekipa Infinity Lighthouse, Lab 76 i gospodin Rade Stant vas pozdravljaju. Pošaljite neku lepu poruku na 3030. Ukoliko udarite like, onda pošaljite dve poruke. 917, 1158. Mi ćemo se potruditi s naše strane da uradimo neke lepe stvari. Nama pružite podršku svaki put kada nam se pridružite, posetite naš shop shop.infinitylighthouse.com i naravno budite dobri jedni prema drugima, vozite račune jedni drugima i mazite se i pazite se. Veliki pozdrav ime cijele ekipe i naravno, ćao svima. Ćao, vidimo se.